Ako prekoračim vreme, molim predsedavajućeg da spojite. Izvolite. Poštovani odbornici, mi razgovaramo o veoma kompleksnom i osetljivom pitanju i mislim da ga moramo sagledavati sa svih tih aspekata. Ovako jedna deklaracija doneta je u opštini Senta i mi moramo oceniti kako je ona legla, kako je ona primjena u Srbiji i Vojvodini. Moje su informacije da većina nije dobro primila tu deklaraciju ili nisu razumeli, ali kako sam shvatio, informacije su bile takve da nije dobro primljena. Drugo, mi smo ovde postavljali u toku dosadašnjeg mandata niz stvari iz oblasti privrede i tako dalje i mi smo često dobijali odgovor od gradonačelnika i drugih odbornika. To nije u nadležnosti opštine. Znači, šta ćemo mi sa tim? Šta tražiš kad to nije nadležnosti opštine? Ovo pitanje, ako sagledamo, to nije isto nadležnosti opštine. To je u nadležnosti Republike. Ali ako dobronamerno pogledam na ovaj predlog, a mi uvek prilazimo dobronamerno kad se radi o tim predlozima, onda shvatam da ovde, kad se radi o ovom donošenju ove odluke, da se radi o jednom proboju ka nekoj decentralizaciji. Znači, u tom smislu, eventualno, mogu to sagledavati. Bilo je već ovde reći o tome da mnogi insistiraju i govore o priključenju Evropskoj uniji, en bloc, bez ikakve rasprave i tako dalje, a ovde se radi o tome da se mi suprotstavljamo jednoj odluci, jednom sporazumu koji je potpisan sa Evropskom unijom. Takođe se govori o slobodnom protoku ljudi, robe, novca i tako dalje. Ja ne bih tu temu ovde širio. Znate, pitanje migracije, emigracije, tako da je veoma složena stvar, čak o tome ima jedna nauka i tako dalje. Ja bih samo podsjetio da u Suboticu došao veliki broj ljudi iz Banata, mađarske nacionalnosti, zbog ekonomske situacije i tako dalje. I koliko ja znam, oni su tu veoma dobro primljeni i ovde rade i privređuju i tako dalje. Oni su naši sunarodnici. Po meni, mi u Subotici imamo s ovim jedan etički, jedan moralni problem. Ovde se govori o tome i izvlači se to da, što stoji jeli, u zakonima i tako dalje, da smo mi protiv nasilne promene nacionalne strukture stanovništva i tako dalje. I da vas podsjetim samo, neki su osuđivali ili govorili na početku sednice povodom toga što je gospodin Blaško Gabrić izlazio ovde. Pa mi sada govorimo o tome. I plašim se da mi još nismo svesni situacije šta nas čeka i šta imamo i koje će biti još posledice razbijanja Jugoslavije. Ono o čemu mi sada govorimo, to su posledice razbijanja Jugoslavije. I oni koji su izazvali to razbijanje, njih nije ni bilo briga za ovo što sada, o čemu mi sada razgovaramo. Njih je bilo briga za teritorijalne pretenzije i za velike neke države i tako dalje. Znači, oni koji sada insistiraju na tome da smo protiv nasilne promene nacionalne strukture, plašim se da u to vreme, u Subotici mi smo govorili da smo mi protiv ratova, da smo mi za mir i tako dalje, ali nismo bili jasni i glasni. Gospodo, u Hrvatskoj izvršeno etničko čišćenje, gospodo, u Bosni i Hercegovini izvršeno etničko čišćenje, gospodo, na Kosovu izvršeno etničko čišćenje. Gospodo, šta je u Hrutkovcima napravljeno i gospodo, u Stanišiću 30 km od nas i izbeglicama i Srbima koji nisu slušali vlast u to vreme su bačene bombe. 30 km od nas. Znači, mislim da tu imamo taj etnički moralni problem. Znači, sada insistiramo na tome, nema nasilne promene, a mi imamo nasilnu promene stanovništva širom naše zemlje. Jer za mene Jugoslavija je moja domovina. Znači, o tome govorim ja. Znači, nismo bili na istoj ravni kao sada što kažemo, znači, ja sam za to što vi kažete, ali ja vam govorim o tome da mi tu imamo jedan problem. Ja to osjećam, ako vi ne osjećate, to nije ovaj moj problem. I drugo, ovde mi možemo pričati bajke i tako dalje, ali ja vam postavljam jedno pitanje, da zamislite vi čoveka ili sebe, da ti kažu za 5 minuta da uzmem najlon kesu i da napustiš ovo. Znači, tu se radi o veoma teško, veoma složenom problemu, jer ti ljudi nisu dobrovoljno došli ovde ili tamo ili na druga mesta, nego su bili proterani i tako dalje. Na kraju bih samo da završim.
Ukoliko želimo donijeti ovu deklaraciju, naše mišljenje da predlog Demokratske stranke je odgovarajući, da ne polazi u početku amblok od negiranja, znači kad se radi o tom prvom stabu, i mislim da se mora imati u vidu i to da ne idemo na negiranje onoga što je već napravljeno do sada i tako dalje. I imajući u vidu i diskusiju gospodina Kerekeša i proučavajući te predloge jedan i drugi, smatram da predlagač ili predlagači se mogu složiti i radi se samo o tome da u zadnjoj rečenici, zadnjem redu predloga Demokratske stranke, znači gdje se kaže ovako, a koja su za svoje posljednje mjesto prebivališta u ličnim dokumentima imali upisan opštinu Subotica, da fali samo reč, znači, a koja su za svoje posljednje mjesto porekla ili prebivališta, znači samo mislim da ukoliko predlagači to dodaju, da onda eventualno može biti prihvatljiv odluk. Hvala. Hvala lepo. Predsjednik opštine, gospodin Kučara. Poštovano predsjedništvo, poštovani odbornici, nije ni replika, mada bi mogao kao Banaćan koji je došao da se prepoznam. Ja želim samo da kažem nešto, ako on to malo smo prijašnje diskusije, kako da li je u ingerenciji opštine ili nije ingerencije ovo pitanje, jednu malu ilustraciju. Imamo u ruci dokumenat stopa nezaposlenosti, osnovni pokazatelji za opštine, gradove. Imam i Suboticu. Znamo da u Subotici ima negde preko 148.000 stanovnika, skoro 150.000. Od toga imamo zaposlene 45.489. Imamo prijavljene u poljoprivredi 2731 lice. Stopa je 19,2 nezaposlenosti, imamo 11.470 nezaposlenih u ovoj opštini. Moj problem je ovih 11.465 i vaš problem je, opštinski je problem. Prvo treba dati hleba ovim ljudima, ovim porodicama. Da li možemo preuzeti na sebe odgovornost da ponovo jednim dolaskom nove veće grupe odemo i sve naši napori da smanjimo ovu stopu ponovo budu na neki način preokrenuti suprotno. Činimo niz napora da pomognemo porodicama. Ti ljudi koji će doći nemaju posla. Odakle? Naš budžet, kad govorimo o socijalnim davanjima, je jedan od najvećih u oblasti socijale. Imamo li snage da izdvojimo još? Niko nas ne može optužiti da Subotica nije bila humanitarna i nije pomagala, nije bila solidarna. Niz aktivnosti koje radimo da pomognemo govore o tome. Sama činjenica da iz republičkog budžeta povrat sredstava nije u srazmeri sa našim doprinosom republičkom budžetu. Mi plaćamo porez sa 97% ostvarenja. Mnogi ga ne plaćaju. Čitao sam juče na sajtu B92, ima jedan veoma lep natpis o Subotici, naša sugrađanka je napisala, i otvoren je forum i komentari o Subotici, ko zašto voli Suboticu. Jedan vozač autobusa koji dolazi svaku drugu noć u Subotici, tu spava, govori o Subotici kao divnom gradu, i kaže, nikad mu se nije desilo da dođe putnik i da kaže, gospodine, niste mi naplatili kartu. U nekim delovima Srbije ima toga. Znači, to što smo dostigli, treba čuvati. Ja želim da brinem o ovim ljudima koji su tu, a ne da ih dupliram. I ako tako razmišljam ekonomski, kao domaćin grada, mislim da predloženi tekst ide u tom pravcu. Zaštitimo naš grad, pružimo mogućnost onima koji su odavde poreklom ili su otišli odavde. Dajmo mogućnost, ali da otvorimo vrata da Subotica kao pogranični grad bude ponovo pristup, da bude omogućen svima i da stvaramo još veće probleme, mislim da treba jako dobro razmisliti, jer smo mi zaduženi ili izabrani od strane građana i njima odgovaramo i mi treba da stvorimo njima bolje uslove rada, života. Treba pomoći, ali ta pomoć se može i na drugi način realizovati, ne doseljavanjem, ne masovnim doseljavanjem, pa čak ne i planskim doseljavanjem. Hvala. Hvala vama. Po poslovniku Radić Gojko.
Gospodo predsjedavajući, kolege odbornici, nisam očekivao od predsjednika opštine, povređen član 92. Ja prihvatam da mi svi na svakom mjestu i u svakom trenutku branimo, zagovaramo i hvalimo svoj grad, ali ne na uštrb drugi i kritikujući i plivajući po drugim. To već ne odražava onu priču koju je hteo da plasira odavde predsjednik opštine, da neki po Srbiji kriju se, ne plaćaju karte, a u subotu se sami javljaju. Pa ja još nisam vidio, evo sad da kažem nešto i što je, nije na čas Subotice, nisam vidio da sve televizije vrte da se potukli odbornici u Kragujevcu nego u Subotici. Nije lepo da na uštrb i na kritiku drugih i kritikuju iz druge hvalimo se kako smo mi dobri. Hvalimo se svojim dijelima, drugim pokušajmo, pomozimo da ih upozorimo, kažemo, ali ne ovako na njihov račun, kako oni ne valjaju, a mi smo fini i dobri. Ne služi to na čast Subotčanima ni Subotci i ne trebamo takvim stvarima, gospodine predsjedniče, da zaslužimo, da hvalimo, hvalimo i onda kažemo kako drugi ne valjaju, a mi smo dobri. Hvala. Blaško Gabrić. Neću. Tražio sam kao odbornik da se ta govornica premesti levo, da možemo govoriti svi, da ne moramo gledati... Vratimo se na temu, gospodin koji Gabrić. ...koji provocira, pa moram sa mesta da govorim. Govorite s mesta, niko vam ne brane, ali govorite o temi. Dobacuju mi da izađem za govornicu, objašnjavam zašto ne izvolite. Želim da izađem. U ime odborničke grupe da Subotici svane. Bojim se da Subotici neće svaniti skoro i da svaki dan kroz diskusije svih građana vidimo kako nam ponovo dolaze neki tamni oblaci koji će ponovo Subotici i subotičkoj privredi i subotičkoj omladini i subotičkoj deci smanjiti mogućnosti razvoja i otvoriti ponovo granice da napuštaju svoju zemlju, tražeći leba i posla. Čuli smo od predsjednika da je 11.470 nezaposleni, što znamo da nije tačno, da je mnogo više nezaposleni u našem gradu. I čuli smo mnogo puta od predsjednika da kaže da privreda nije ingerencija Subotice, nego nekog drugog, to jest Beograda, Republike. Pa se bojim da ovom deklaracijom, saslušajući sve vas, ne budemo došli ponovo u Beograd, Republiku, onaj ko drži ruku na slavini, pa otvara investicije prema Subotici, ne stigne još malo većma tu slavinu, pa da i ne kaplje više prema Subotici, pa da Subotica ponovo bude jedan izolovan grad, jer sa preuranjenom deklaracijom ove vrste, da ne želimo i nećemo da menjamo nešto, ne znamo šta će se desiti, dok ne dobijemo program Republike Srbije koja je potpisala sa Evropskom unijom za ulazak u Evropu, je obavezno to uraditi što su nam dali i što smo potpisali. Pa ako nam ponovo stegnu tu slavinu za priliv kapitala prema Subotici, ne samo da nećemo ove nezaposlene zaposliti, nego ćemo povećati još broj nezaposlenih, jer nedolaskom investicija prema gradu, bojeći se stalno da ne promenimo demografsku strukturu grada, pogledajte nazad 45 godina, Subotica je još prije 40 godina imala toliko stanovnika koliko ima danas. Zašto nemamo više kao ostali drugi gradovi? Zar nema migracije sa sela prema gradu u Subotici? Naša deca napuštaju grad jer nema zaposlenja, niko o njima ne brine. Hrabri i školovani napuštaju Jugoslaviju, posebno Suboticu. Ne primamo nove, bojeći se nečega. Svaki program koji treba da naseli određene ljude i pomogne one ljude koji su iz Subotice, ne vidim da mi njih deklaracijom možemo spriječiti da ne dođe ili da ćemo biti veći u očima Republike Srbije ako kažemo jeste, mi ćemo naše Subotičane primiti nazad u Subotici ako dođu. Pa nemamo nikako pravo da im zabranimo da dođu i ne moramo praviti deklaraciju da ćemo ih primiti. Jer nismo mi vlasnici Subotice. Nismo mi ljudi koji možemo nekom zabraniti, ako je Subotice, pa je ilegalno izišao da ćemo, evo sad mi deklaracijom, njega primiti. A zabraniti drugom čovjeku iz Srbije da ne ostane eventualno u Srbiji, u Subotici, ako ima sredstava i mogućnosti ili rođaka ili prijatelja koji ima mogu pomoći. Plus, ne znamo šta Republika nudi. Pa smo slušali ovdje sve vrste diskusije da sačekamo ili da ne sačekamo. Sa preuranjenom odlukom
o deklaraciji da nećemo, da ne možemo i da ne želimo, prihvatam da svaki predlog na ovoj skupštini posle diskusije možda pretrpi promenu zaključka. Tako da Demokratska stranka koja je dala svoj amandman možda bude prihvaćen i eventualno i on popravljen posle svih diskusija. Pa ako tako popravljenim amandmanima predlog koji je diskutovan je ravno 3-4 sata, pa to jednom u ovoj skupštini doživim da popravimo predloge posle svih diskusija i onda da damo na glasanje, onda smatram da ova priča nije prošla uzalud. A ako sad ponovo date na glasanje, amandman pa ne prođe, pa ovo da glasamo, a ne promenimo ništa, zašto smo mi danas bili tu? Apsolutno nema razloga da budemo tu i da diskutujemo ako nijedan dobar predlog neće ući u tu deklaraciju. Predloga je bilo dobrih, lepih, upozoravajućih, bilo je interesantnih i za mene je najveći strah ako se ponovo zamerimo toj republici koji drže ključ. Hoćete spojiti? Može, spojit ću diskusiju. Koji drži ključ otvaranja povratka sredstava koje su iz Subotice otišle u republički budžet, to jest u državni budžet. Ako nam ne vrate ni ono malo što mora je, pa još zategnu, pa ta slavina koja možda se stegne, može i da zarđa, pa da čekamo novi 10, 20, 15 ili 30 godina da ponovo neko popusti slavinu zbog naše preuranjene deklaracije ili ne želje da tu deklaraciju ispravimo pa da bude civilizacijski napravljena, jer imamo pametnih ljudi i među SVM, i među demokratama, i među zelenima, i među komunistima, i među svim ostalim ovde koji se nalazimo, ima pametnih predloga. Ajmo sumirati pametne predloge, dopuni deklaraciju, pa je staviti na glasanje. Onda bi se Ekološka stranka ili koalicija da Subotici svane mogla s tim složiti, jer bi očekivo da svanuće jednog dana dođe prema Subotici. Znajući 45 godina da je Subotica stalno bila slepo crevo Jugoslavije i Srbije. Najmanje se tu investiralo, a najviše nosilo. Zašto? Jer smo uvek neke pogrešne odluke možda prevremeno doneli, pa možda i ova odluka, ako je ne izmenimo u zdravom razumu, pa bi molio vas, ako ćete da saslušate, pa onda da diskutujete. Nastavite. Teško je biti predstavnik naroda i u interesu njega govoriti šta mu je dobro. Ako smo samo jednostrani, ako ne gledamo konsekvence koje mogu da iziđu iz pogrešnih poteza. Ili, treći put ću ponoviti, moramo diskusije današnje sabrat, dati pauzu, napraviti jedan skup odborničkih predstavnika, izmeniti deklaraciju, prilagoditi je uslovima i prilagoditi je diskusiji stranaka. Hvala. I s tim bi i završio. Zahvaljujem. Odbornik Stevan Santo, zatim Laslo Đula. Poštovani predsedavajući, dame i gospodo, pa evo, diskusija se otegla i mislim da nije ni loša. Ja izuzimam ono što se sad iz predozbornih razloga tu pričalo, jel? Kad to oduzmemo, onda vidimo da se radi stvarno o jednom složenom i ozbiljnom problemu. Odmah da kažem, svi smo mi tu skloni strašno, stalno ime građana da govorimo, pa onaj ko misli da građani s ovim pitanjem nisu vrlo zabrinuti, jako se vara i ne razgovara sa građanima. Prema tome, stvar je strašno aktuelna. Ovo na odgovor, čekajmo. Stvar je vrlo aktuelna, to treba samo saslušati ljude i vidjet ćete da je vrlo aktuelna. Tu je bilo mnogo argumenata za i protiv, i ja bih nekoliko stvari rekao samo ono što je bilo ovako. Ja mislim da ova skupština ima pravo da donese deklaraciju. Ja sam onaj čovjek koji pravo smatra tako da što god nije zabranjeno, to je dozvoljeno, a ne obratno da treba da piše da može donet deklaraciju, pa samo onda može donet deklaraciju. Na kraju zakon o lokalnoj samoupravi kaže da je ova skupština predstavlja građane i odgovorna je za sve što se dešava na ovoj teritoriji. Pa ovo je po meni vrlo važan problem, ima pravo u ovom problemu da se izjasni, formi deklaracije, ne deklaracije, ne mislim da je jako važno.
Govori se tu nije donet još državni program, nije doneta državna strategija, što je tačno. Nažalost, to bi bio jedan argument ozbiljan, sačekajmo da ne živimo u zemlji u kojoj živimo. Znate, ali kad prvi avion, postoji realna opasnost, kad prvi avion seti na Surčin, onda će vlada i državni organi biti iskreno iznenađeni šta sad treba raditi. Prema tome, to što nema strategije, to je samo dokaz da se nešto treba preduzeti jer vlada vrlo neozbiljno radi. Plus, ako ima neke strategije i to se drži zatvoreno i netransparentno, još gore i puno razloga za sumnju. Na kraju, ja ne znam šta je razlog, ali u svakom slučaju ćemo se složiti da je vrlo interesantna koincidencija ovog problema i popisivanja kuća. Možda je čist slučaj. Pametni ljudi kažu da u životu nikad nema slučaja. Ali recimo, ali da se popisuje, popisuje se. Prema tome, gospodine, popisuje se. Možda to vama trenutno sad ne odgovara, ali se popisuje. Prema tome, to je jedno obrazloženje zašto sad, zašto ne čekat. Drugi vrlo ozbiljan razlog za koji se mora shvatiti, u ovoj zemlji se prije 10-15 godina dešavale određene stvari. Ja neću nikakvu paralelu da povlačim između tog, ali budite sigurni da građani povlače paralelu. Hoćete spojiti, ljudsko, gospodine Santu? Hoću. Izvolite. To je tipično ljudsko reagovanje. Nešto nam se desilo loše, nešto se opet sprema, naravno da su svi oplašeni i očekuju da čuju što više o tom. A ne priča da će biti jednom strategija ako bude, ako ne bude onda neće biti. Možda ima strategija, ali ne znamo niko koja je to strategija. Prema tome, ja mislim da zbog svega ovog što sam navio, zbog svega što se dešava, zbog sadašnjeg stanja stvari, zbog realnosti problema, da neki dokument ova skupština treba da usvoji. Ja spadam među one koji misli da ipak predložena deklaracija je suviše tvrda. Jednostavno se ne može jednoznačno odgrađivati od svega. Mislim da uz usvajanje amandmana Demokratske stranke ili nešto korigovanog amandmana Demokratske stranke, da se takav neki papir može usvojiti. Ovo ne može, znate, am blok nećemo i ne možemo učestvovati. Mi trebamo reći, i to je pravi pristup, šta ćemo uraditi, a šta nećemo. Onda smo više partneri za razgovor, znate. Ako samo kažemo ovako, to je, ima i taktičke u sebi, ali nije, mislim da je bolje tako nego da izazovemo jednu, dobit ćete odmah jedan front protiv sebe, svih i svakog, što nema potrebe. Jer ja mislim da je stvar korektna, da nije loše o tom raspravljati, mnogo je bolje o tom raspravljati nego ćutati onda odjednom da bukne problem. I ja bih s tim i završio s jednu malu digresiju na diskusiju gospodina Laška. Nisam pristalica, znate, da mi dozvoljavamo da nas vlada ucenjuje. Nisam pristalica tog, nisam spreman to da prihvatim jednostavno. Ako mi donesemo deklaraciju, onda oni nama neće dati pare koje nama sleduju. Vidite, sve dok tako bude ova zemlja funkcionisala, bit će nam svima jako loše. Ja lično verujem da ne funkcioniše više tako. Hvala lijepo. Hvala vama. Laslo Đula. Gospodine Blaško, sad ste rekli da u ovaj grad nije uloženo samo zato što su ovdje, u zadnjih 17 godina vlast bila takva kakva je bila. Dakle, prema vama Mađari su bili na vlasti, opet Mađari skaču, pa nismo dobili pare, nećemo ni u buduće. Pa šta predložite, bolje mi da odemo ili ne znam šta da radimo ili da budemo 5% pa da se ne čujemo i vi ćete glasati za onaj predlog koji su demokrati izneli. Jer moram još jedan put reći, predlog demokrata tačno određuje da će ovdje 15.000 doći, ne znam podatak, ali to znači da će 15.000 građana će doći u ovaj grad jer pojma nemamo koliko su dokumenata izdati na supu u Subotici. Ali to znamo sigurno da oni 2.000 koji su iz Bosne oterane,
koji su bili na Paliću da su dobili dokumente odavde pa su tako otišli na zapad. A i znamo i oni koji su došli 99. sa Kosova da su dokumenti dobili odavde pa su otišli na zapad. Dakle, prijedlog demokrata jednostavno da se vrate ti, da mi primimo sve te građane ovde. I to veoma dobro znate, pa vi ste u vlasti. Vaši su ministri i odbrane i potpredsjednik i sve. Dakle, i ovde se napravi još jedan front. Jedan front, tačno Beogradski front, koji zastupa srpske nacionalne interese, koji ima u interesu da više manjina ovde, da se ne pita u ovoj opštini. To je vaš cilj. Vi samo slobodno glasajte, i radikali, i demokrati zajedno, i G17, jer ste isti. Kad je u pitanju manjine, vi ste, svi ste isti. Vi samo da manjine se ne pitaju da su drugu ili treće razredni građani, da se više ni u ovoj opštini da se ne pitaju. Gospodine to Đula, je vaš cilj. Gospodine Đula, molim vas, samo isključite mikrofon. Gospodine Đula, saslušajte me. Neću vam dozvoliti nikako prebrojavanje po nacionalnoj osnovi ovde u ovom parlamentu. Molim vas, vodite računa kako se izražavate. Izvolite, uključite. Nisam ja prebrojavao po nacionalnoj osnovi, nego sam samo rekao šta su strategije. To je vaša strategija. Vi lijepo ste koalicijni partneri, vi ćete zajedno u, ne u Evropu, vi ćete u Bjelorusiji zajedno. Zahvaljujem. Blaško Gabrić, replika na izlaganje gospodina Stevana Santo, pomenut je. Poštovani odbornici, moj predlog je bio vrlo jasan i kristalno jasan. E sad, kad pojedinci ne žele da ga razumeju, nego žele na to da pričaju, da ne kažem gluposti gospodina Đule koje je iznosa ove govornice, ja sam tražio sve diskusije koje su bile izgovorene danas ovde, da se iz svih diskusija dobre stvari stave u deklaraciju, a ne tako jednostrane i ne zameranjem vladi Republike Srbije, koja je jača od vlade Subotice. Zameranje, uvek znamo kako dolazi da jači kjer radi šta hoće, a da mi svi ispaštamo već godinama kao Subotica, od stare Jugoslavije koju ja volim, pa do Srbije, pa do SCG, uvek je u Subotici bilo najmanje investicije, možda zbog naših arogantnih stavova. Ili preranog buđenja. Ja sam tražio da se sve diskusije saberu, svi dobri predlozi koji su dati ovde, napravi nova deklaracija i naknadno čitanja tog stavi na glasanje. Hvala. A da se, samo još sam kod Đuli da odgovorim na to što mi smatramo ili što čega se on boji. Svi dobro znamo da zadnjih 14, 15, 16 godina SVM vlada gradom i svaki put vaša priča je da ste vi ugroženi u svom gradu u kojem 15 godina vladate. Zahvaljujem. Gospodin Saša Vučinić. Gospodin... Ne, odustajete. Zahvaljujem. Laslo Đula, replika, pa zatim vi. Izvolite, gospođa Stankić. Dakle, ovo zaista postaje neukusno u najmanju meru. Nije prvi put da gospodin Đula Laslo izriče sudove koji nemaju veze sa stvarnošću, koji su ponekad ekstremno nacionalistički, ponekad umereni i nešto, a sve prema tome izgleda da je počela oštra predizborna kampanja i u ovoj skupštini. Ovo je strašno. Kako je ko vodi skupštinu? Potpredsedniče, kako ste mogli da mu ne izreknete opomenu za to što je izrekao da je G17 protiv nacionalnih manjina? Molim vas, pa mi imamo članove svih nacija i valjda smo, ajde da budemo iskreni, jedina građanska opcija ovde trenutno. Kako možete tako nešto da tvrdite? I to je strašno za mene. Ja tražim da mu se izrekne opomena. I nije istina da mu je ovo prvi put. Drugi odbornici za slične stvari se izbacuju iz ove skupštinske govornice, a njega niste ni opomenuli. Molim vas, ovo nema smisla. Ovo ne liči više ni na što. Ovo se pretvorilo, ova deklaracija kao bajagi, se pretvorila u kobajagi brigu o nekima. Neka bilo ko od ovih odbornika kaže da li je G17 ikada glasao protiv nečijih nacionalnih interesa ako su oni bili realni, ostvarivi. U društvenim delatnostima svi znaju da zastupam interese
ne Mađara, nego SVM kada su u pravu, a Mađara naročito kao nacionalne grupe, Hrvata, Bunjevaca, da smo mi prvi jedini koji su rekli da Bunjevci imaju pravo da ostvaruju jezik, da neguju tradiciju, da Hrvati imaju pravo na svoje školovanje, Mađari, kakvo je to ponašanje i da niko ne reaguje na to. Ja tražim da se opomene i da se drugi put glasa o tome da ovakvi odbornici napuste sednicu Skupštine. Ovo je strašno, nedopustivo. Zahvaljujem, gospođo Stankić. Ne znam da li ste bili prisutni za zasedanju. Prekinuo sam gospodina Đulu i rekao sam mu da povede računa kako se izražava. Ispred odborničke grupe Demokratske stranke, Ljubica Kiselički. Replika. Sve ove replike, gospodine Đula, su na vaše izlaganje, vi ćete na kraju. Izvolite. Pa ja mislim da je to jedina argumentacija predizborna gospodina Lasla Đula da izmišlja stvari. Između ostalog, i mnogi pripadnici nacionalnih manjina su ilegalno napustili zemlju jer nisu hteli da učestvuju u ratovima i ne možete govoriti da smo mi sada protiv toga da se neko vraća i ko će se vratiti. Nemate pojma ni vi, nemamo pojma ni mi. Treba da zaštitimo Suboticu od eventualno narastajućeg socijalnog problema. Znači, Subotica zaista ne može da zaposli 20.000 ljudi ako bi oni došli, ali uopšte ne govorimo o tom broju. Imam utisak da se čitav dan, čitavo prepodne manipuliše i da se zaista pričaju najproizvoljnije stvari koje nisu dostojne punoletnih ljudi. Niko ne barata činjenicama i ako treba nešto da usvojimo, onda zaista treba da bude nešto što će koristiti građanima Subotice, a ne da slušamo ceo dan besmislice. Hvala lepo, Gojko Rađić, također replika na izlaganje gospodina Đule. Pomenuta je Radikalna stranka, izvolite. Gospodo predsjedavajući, kolege odbornici, ja nemam repliku na izlaganje gospodina Đule, jer on je poznat uopšte po svojim izlaganjima i tu nema potrebe da se replicira, ni bilo šta da se kaže, građani su sud koji će da prosuđuju i da razmišljaju o tome, nego imam kratku repliku gospođi Marici, otkud joj pravo i kojoj daje pravo da kaže da su oni prvi G17 založili se za prava Bunjevaca. Srpska radikalna stranka kad je pozivala i tražila prava Bunjevaca, G17 nije ni postojao kao stranka, ni kao šifrovani eksperti kad su bili njih 17. I molim vas, nemojte, niko vam ne daje pravo, nemate pravo nešto da sebi svajatate i uzimate što niste ni znali da postoji, a ni kao stranka niste postojali. Nije korektno. Morate da se osvete, vi znate kad ste osnovani, a znate kad smo mi i koliko smo sve činili i da 1997. smo se izborili da Bunjevačka matica dobiju prostor da žive i tako dalje, da ne pričam, ne želim da prikupljam poene na tako sitne stvari, ali molim vas, vi tada niste ni postojali i vi ste prvi, tako, hvala. Replika Marica Stankić, pa zatim Laslo Đula. Nije replika, prosto da gospodinu Radiću koji koristi svaki trenutak ne bi li nešto rekao kako su oni radikali. Znamo mi koliko ste vi bili na vlasti i da ste, kakve ste sendviče nudili, sreće da više nikad nećete nuditi, to je najvažnije. Ja sam rekla u ovoj skupštini na nivou grada, ne na nivou države. U ovoj skupštini kada je bilo reči, one, evo pa tu su predstavnici Bunjevaca, neka kažu, u ovoj skupštini kada je bilo reči o negovanju jezika bunjevačkog, ja sam prva kao šef odborničke grupe G17 ustala i rekla da svaki narod ima pravo na negovanje svoje tradicije i jezika, već prema tome kako mu zakon propisuje, da li mu jezik normiran, nije, tako dalje, tako dalje. Mislila sam na lokal. Gospodine Radiću, vi jeste poslanik i vi se bavite malo većom politikom. Ja se bavim Suboticom i meni je interes građana Subotice najvažniji. A uopšte nije bilo reči o državnom nivou, nego na lokalu šta se događalo. Hvala, Laslo Đula, pa zatim Gojko Radić. Svi koji ste izašli na repliku, nećete mi valjda moći zabraniti da političke ocene ja iznesem. Ja mislim da i Demokratska stranka, i G17, i radikali, i DSS rade protiv interesa nacionalnih zajednica manjina u ovoj državi i naročito protiv Mađara. Evo to ova diskusija pokazuje, jer ste vi protiv
Jer ova deklaracija, ništa drugo, samo izvađen član 78 iz Ustava Republike Srbije i mi hoćemo da se držimo tog pasuša Ustava Republike Srbije, ništa. Dakle, svaka izgovorena reč protiv Ustava Republike Srbije iz vaših usta, to praktično, ne trojicu, ne želimo ni jednog. Jer ako država i jednom kupi kuću ovde pa naseli ga ovde, to je veštačka promjena etničke strukture. To lepo piše u Ustavu Republike Srbije. A vi možete da skačete protiv Ustava Republike Srbije, to je na vašoj duši. Ali nemojte onda nama objašnjavati da mi nismo dovoljno solidarni, pa nismo dovoljno razmislili, pa nismo ovo, pa nismo... Nismo mi do sada, ali bude li... I jedan papir stigao u Subotici i mi ćemo se žaliti i Evropskoj uniji, Ujedinim nacijama, da svim mogućim instancama mađarska zajedna će se buditi protiv te odluke ako budu ovde pokušavali promeniti etničku strukturu. Još jedan put kažem, onoj vašej, da oni koji zabeleže ovde, može ovde. Kažem, to će verovatno biti od 10 do 15 hiljada, ja ne znam, kažem, koliko je supis dao takva dokumenta. Ne, mi Mađari stvarno to ne želimo. Nikog država veštačko da ovde naseli. Ko će doći? Pa mi ne možemo to i ne želimo da sprečimo. Dobrovoljno će doći, kao što su i do sad dolazili, pa će verovatno i onda država i dobrovoljcima će napraviti prioritet kod zapošljavanja, pa svugde kao što je do sad rađeno. Mi mislimo da ako ne budemo prihvatili ovu deklaraciju, mi ćemo glasati protiv Ustava Republike Srbije. Hvala. Gojko Radić, replika. Gospodo predsedavajući, kolege odbornici, pa gospođe Marice, vi bi, ja sam za sendviče pričao, rekao i nije mi jasno da vi ne shvatate odavde izgovorene riječi da su ozbiljne. Da to nikad onaj kome su bile upućene te riječi i taj vic nikad nije izgovorio. Ali što neko želi da priča stvari koje nikad nisu izgovorene i rečene i da ih nekom svojata ili sebi ili drugome, neozbiljno. I ja o tom ne bi više, ali ako vi ništa drugo nemate ponud građanima i reći osim sendvića, onda neka vi pričajte dalje o sendvićima, ja neću. Što se tiče i lokala i Bunjevaca, Srpska radikalna stranka sa Bunjevačkom strankom imala odličnu saradnju i uvek smo sarađivali i ispomagali se i pomagali. Svi su ih drugi varali osim Srpske radikalne stranke. I to Bunjevci znaju njihova rukovodstva i uvijek u svojim diskusima i razgovorima to naznačavaju i iskazuju. Tako da i u lokalu ovde vi ste se pojavili juče, pa ne bi baš o tome ko je koliko šta učinio. Hvalite se, pa mi smo stranka koja ima najviše nacionalnih manjina u svojim redovima. Pa ne znam ja mislim da ja imam u Subotici više članova nacionalnih manjina nego vi kompletno u stranci na nivou cijele Srbije. Hvala, Blaško Gavrić. Poštovani odbornici, ja se moram uključiti u repliku. Zahvalio bih se stranci koja je izglasala prvi put da Bunjevci dobiju Bunjevačku maticu sredstva da mogu da rade kao nacionalna manjina. Jer po meni, kad je sređena dva nacionalna pitanja u Subotici, nisu sređene sve nacionalne brige stanovnika Subotice. Mađari imaju sve, Hrvati su dobili, Srbi imaju, a ostali, šta je bilo sa ostalim nacionalnim manjinama? Kad sam ja kao zelena stranka koristio mogućnost da izglasavanjem budžeta nateram Skupštinu opštine, da ono što je obećavala u protekli 12 mandata Skupštine, da posle rešavanja problema Hrvata, Srba, Mađara, Bunjevci kao nacionalna manjina najveća u ovom gradu dobiju svoj krov nad glavom. Onda smo dobili 2 miliona dinara iz budžeta. Dok su sve ostale, te tri nacionalne manjine, dobile daleko, daleko više para i ja sam tražio po broju stanovnika... Gospodine Gabrić, mora vas prekinuti, to nije tema. To nije tema. Tema je to što svi napadaju da je Subotica razrešila nacionalno pitanje koje nije... I sad se podvlači pitanje ko je kome šta pomagao. Dajmo onima šta im pripada i onda ne treba niko sa tim da se kiti. Hvala. Gospodine Radiću, po poslovniku, izvolite.
Gospodo predsjedavajući, kolega odbornici, član 92, odbornici dužni da poštuju dostojanstvo Skupštine. Ja ne mislim da je Blaško imao namjeru da nas vređa, ali to je juče bilo. Nije Demokratska stranka izglasala da se to učini, nego više odborničkih grupa u ovom parlamentu, to su sada ne brojim i sve, više je bilo i Srpska radikalna i grupe građana, i svi su glasali osim Saveza vojvođanskih Mađara i Hrvata. I nemoj, molim vas, da tako diskutujete šta to znači sada Demokratska stranka izglasala. To nije korektno, to nije fino i nije pošteno. I to je neozbiljno jednog odbornika da izađe i da nešto kaže da je jedna stranka. Ja pozdravljam i Demokratsku stranku što se pridružila ovom apelu i što su pomogli, što smo svi zajednički donijeli tada takvu odluku kakvu smo donijeli. I to je za pozdraviti. Ali nije to neko i pojedinac učinio. I nije korektno, nije u redu da Blaško ili se pravi zaboravan ili to namjerno radi, i jedno i drugo nije opravdano. Hvala. Blaško Gabrić, replika, pomenuti ste, izvolite. Gospodine Gojko, ja se izvinjavam, omaška je bila. Hteo sam da pohvalim svu opoziciju na čelu sa radikalima, pa možda sam kazao Demokratsku stranku, ajde, žalim to, na čelu sa opozicijom i Demokratskom strankom, Bunjevci su dobili svoj krov nad glavom za Maticu, i hvala vam svima. I mislim da to ne treba da nam dajete podršku, nego da smo mi na redu da dobijemo kao sve ostale nacionalne manjine, što bi bilo normalno u gradu, a ne da sad mi treba da se međusobno dižemo spomenike jedno drugom. Zahvaljujem. Marija Šilak, izvolite. Marija Šilak, izvolite. Cenjeni predsjedništvo, cenjeni odbornici, molim vas da zavežite ova dva. Povezat ćemo, izvolite. Mislim minute. Nekako se to produži naširoko nadugačko, ali ne znam da zašto. To je sve skoro jednostavno, inače. Samo da znate da nikakva zlonamera ne govori od mene, iz mene. Treba da vam kažem da kod one velike seobe Srba 91. 92. prihvatila sam ljude na godinama u svojoj kući, u zgradi, i u gradu i na Makovoj sedlici. I oni su i ostali, i znači nikakvu zlonameru nemam šta ću sad da kažem. Kažem, to je jednostavno. Jednostavno je zato da mi tražimo ništa drugo da se donese rješenje, da su svi prihvaćeni sa toplim srcem oni koji su otišli iz Subotice i iz okoline, i to je normalno. Nek donese svako mesto ovo i onda nema šta da se traži. Kažu da se borimo protiv nečega što ne znamo koliko je, šta je, to možda da borimo nečega, ali boje unaprijed da se uplaši čovek, nego da je onako kako su moji izbegli s onda mi pričali, da ne daju dana smo bili na putu i drugo nismo slušali, nego idemo za Vojvodinu, gde jutra zemlja vredi kao kod nas 9. I onda nepismen Ilija mi kaže, pa gde je ta Vojvodina? Kažem, pa sedite već nekoliko meseci usred. I zaista izašli smo u atar i pogledao i kleknuo i poljubio zemlju, jer ovakvu zemlju još nije video. Izvinite. Znači, ne znamo šta se sad priča. Mi prihvatimo i onda šta je tu? Pa šta imamo mi tu da diskutujemo? Nek svi oni prihvatuju ovde inače i drugi gradovi. A onda još dolazi nešto drugo. Da nema popisa. Ma nemojte, molim vas, da nema popisa kad jednom je već službeno priznato. Priznato je da ima radi orijentacije. Kakve su to orijentacije, ne znam. Možda samo to da koliko ima stari, koliko je ostarelo selo i tako dalje. Ali narod se plaši. Znate, koga već jednom vuk ugrize, taj Bog me boji se vuka. Zato molim vas, nema tu šta na nacionalnoj bazi da se diskutuje, da donesemo već jednom rešenje. Prihvaćamo i tekako prihvaćamo. Oni su koji su od nas otišli. Hvala vam lepo. Hvala lepo. Đeđe Bucko. Tisztelt elnökség, tisztelt képviselőtársaim! Én egy pár szóval szeretnék csak a visszatoloncolási egyezmény jogi vonatkozásairól beszélni. Mindannyian olvashattuk ennek a szövegét, újságban is, és most itt teljes szövegében is. És jogi szempontból azt tudom mondani, hogy ez egy teljesen képtelen ilyen
elképesztően egyoldalú egyezmény. Érthető, hogy az európai közösséget mi motiválta, hogy ilyen egyezményt kössön Szerbiával. A területén élő, az állam terhén ott tartózkodó állampolgároktól szeretne megszabadulni, akiknek nem sikerült letelepedési engedélyt szerezni, vagy tartózkodási engedélyt. Tehát ki szeretné őket toloncolni. Ez érthető az ő szempontjukból. Szerbia szempontjából pedig az egy érthető dolog lett volna, hogy befogadja azokat a volt állampolgárait, akik Szerbiában éltek, és lakhelyük volt Szerbiában, és állampolgárok voltak. Ez egy természetes dolog, egy állam kötelezettsége. De ebben az egyezményben, kérem szépen, tárva, nyitva hagyták az ajtót olyan széles körű személyeknek, akik csak egyszer átutaztak Szerbián. Azokat is ide lehet toloncolni. Átutaztak, kérem. Ezt igazolni lehet egy vonatjeggyel, egy autóbuszjeggyel. És akkor nagylelkűen kimondja az egyezmény, hogy ha repülőgépen történt az átutazás, azok a személyek nem. Hát nagyon elérzékenyül az ember, ha ezt hallja. Még azt hiányzana, hogy ők is, akik átrepültek Szerbia felett, őket is vissza lehessen toloncolni. Tehát ez egy jogi karikatúra ez az egyezmény. Én nem tudom, hogy amikor a szerb fél tárgyalt erről az egyezményről, hogy a jogászokat otthon hagyták, vagy a politikusaik mit csináltak ott, el nem tudom képzelni, de hogy Szerbia érdekét nem tartották szem előtt, az biztos. Hatalmas költség lesz ez Szerbiának. Hány emberről beszélünk? Egy időben 25 ezer, 27 ezer emberről volt szó. Aztán a belügyminiszter már 47 ezeret mondott. Lehet, hogy 100 ezer lesz. Ki tudja, hogy hány ember fog ide kerülni Szerbiába? Ezt akkor tudjuk meg, amikor majd megérkeznek. Ezek az emberek nyilván nem pénzzel jönnek, hanem nincstelenül. Szerbia úgy látszik olyan gazdag ország, hogy itt mind el tudja tartani. És a fintora ennek az egyezménynek, hogy nagylelkűen az európai közösség egy viszonossági elv alapján ugyanilyen alapon visszafogadja az ő állampolgárait a szerb köztársaság területéről, azt a hármat vagy négyet. Tehát nagyvonalú dolog ez. És akkor ezzel úgy néz ki jogilag, hogy akkor ez egy az egyben, mind a két oldalra két irányú dolog, tehát ez így rendben van. Ez politi, ez de természetesen ez erről szó sincs. Itt tízezrekről van szó, az ő esetükben még százakról maximum. Nézzük meg az egyezménynek azt a részét, hogy mi szükséges ahhoz, hogy egy ilyen kérelmet valaki benyújtson. Kérelemnek tartalmaznia kell ilyen-olyan adatokat, bizonyos dokumentumokat, de a dokumentumoknál azt írja az egyezmény, hogy olyanok is elegendők, amelyek alapján feltételezhető ez vagy az a körülmény. Hát a feltételezés világa az egy nagyon széles kör. Hát ez a képzelet kategóriája, nem pedig a jog kategóriája, hogy a feltételezések alapján, akiről feltételezhető, hogy átutazott az országban. Hát szóval ez Szerbián, és ezért ide visszatoloncolható. Ez egyszerűen elképesztő. Elegendő többek között ennek a körülménynek a bizonyítására tanúvallomás. Az egyezmény szerint tanúvallomással lehet igazolni emberi sorsokat meghatározó körülményt. Vagy arra a körülményre vonatkozólag, hogy valaki állampolgára volt az országnak, arra a körülményre elegendő az úti okmány fénymásolatát becsatolni. Hát a hamisítási lehetőségek korlátlanok egy fénymásolat esetében. Egy elemi iskolás csinál ma már egy szkenneren egy akármilyen fénymásolathoz hasonlító okmányt. Tehát én nem tudom elgondolni, mi motiválhatta itt a tárgyalópartnert, hogy ilyen egyezményt vállaljon, és utána pedig, hogy a köztársasági parlament megszavaz, ratifikáljon egy ilyen egyezményt, egy ilyen káros egyezményt. Lokális szempontból pont ezért, mert beláthatatlan következményei lehetnek és lesznek ennek az egyezménynek, ennek a lokális helyi közösség, lokális közösségnek függetlenül nemzeti hovatartozásról szerintem az a kötelessége, hogy igyekezzen az amúgy is ingatag lábakon álló gazdaságát megkímélni attól, hogy beláthatatlan számú
személy jöjjön ide, olyan is, akinek köze van ehhez a térséghez, és olyan is, akinek sose volt semmi köze a térséghez, azon kívül, hogy átutazott itt. Teljesen életszerű az a gondolkodás, hogy a mi általunk, ez a közösség által nehezen megtermelt javakat szeretnénk magunk javára fordítani, és nem bárkinek osztogatni. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy ez a teljesen emberi dolog is arra készített bennünket, hogy ezt a deklarációt elfogadjuk, nem beszélve az alkotmányos vonatkozásáról. Ez kötelezettség is. Vala. Zába Sárpad. Képviselőtársaim, a mai nap folyamán egy deklarációról szóló vita. Körülbelül negyedik órájában vagyunk, sok mindent hallottunk már ma, de a deklarációról elég kevés szó esett. Az egész deklarációnak a lényege az oda vezethető vissza, hogy a kormányunk aláírt egy toloncegyezményt, amelyben előrelátja, hogy azok a honfitársaink és nem honfitársaink, akik külföldön vannak jelen pillanatban is illegálisan tartózkodnak, jogukban áll ebben az országban visszatérni, kötelező nekük ebbe az országba visszatérni. Én egy közmondást szeretnék mondani. Az az ember, akit egyszer a kígyó megmart, az a gyíktól is fél. Minket a 90-es években egy hasonló áradat ért el. 7-8-10 ezer menekült érkezett Szabadka község területére, akiknek nagy része jelen pillanatban is itt van. Azok az emberek, akik innét elmentek, általában dokumentumok nélkül érkeztek meg. Akik dokumentumok nélkül érkeztek meg, azok mind Szabadka község területén kaptak valamilyen úti okmányt, amivel tovább utaztak. A jelenlegi tolonc egyezmény szerint ezek az emberek mind ide térhetnének vissza. Föltevendő a kérdés, hogy ha ezek az emberek ide jönnek vissza, megváltozik-e a nemzeti struktúrája ennek a városnak. Mint hallottuk és tudjuk, a kormánynak semmilyen stratégiája nincs azzal kapcsolatban, hogy hogy áll ez a nemzeti struktúra megváltoztatás elébe. Másik dolog, a kormánynak egyelőre csak ígéretei vannak az irányba, hogy ez nem fog megtörténni. De az elmúlt 10 évben nagyon sokszor hallottuk már és láttuk, hogy kormánytól különböző ígéreteket kaptunk, és mikor a betartásra került a sor, akkor hirtelen megváltozott a dolog. Ezért én úgy gondolom, hogy nagyon komolyan el kell gondolkozni ezen a deklaráción, és ennek a meghozatára pozitívan kéne szavazni, mert ha nem tesszük, beláthatatlan következményei lehetnek. Köszönöm a szót. Hvala lepo, gospodin Vučinić. Poštovano predsjedništvo, dragi kolege odbornici, žao mi je što smo potrošili 3 sata na raspravu prilično bez poznavanja osnovne teme o kojoj smo pričali. Tekst deklaracije jeste vrlo sažet, jeste vrlo prijemčiv da se otvori jedna slobodna tema, nije puno zahtjevan i može da otvori široku lepezu tema koje su ovdje uvijek dobrodošle što se više izbori približavaju. Gospođa Kiselički je pričala o razlozima podnošenja amandmana. Ja bih voleo i želeo da verujem da je tekst osnovne deklaracije motivisan pre svega socijalnim teškoćama u ovom gradu, a ne nekim drugim motivima, jer inače bi bilo teško objasniti da jednim povodom donosimo deklaracije, a drugim povodom, sličnim po svojoj sadržini, podižemo spomenike na Paliću i veličamo. To bi bilo veoma dvostruki aršin, ali prihvatit ću ono što je gospodin Kučara govorio o tome da imamo zaista
sami dovoljno svojih socijalnih problema, mi smo se pozabavili time da ovom tekstu damo jedan afirmativni sadržaj, dakle da kažemo da je Skupština opštine spremna da učestvuje u sprovođenju jednog sporazuma koji je po svojoj sadržini uslov ili preduslov bilo kakvih evropskih integracija. Dakle, moramo znati i subotička javnost i vojvođanska javnost na kraju krajeva, jer ja očekujem da će biti talas ovih deklaracija po nekoliko opština, mora da zna da se ne radi o nekom aktu samovolje vlade Republike Srbije ili Skupštine Srbije koji eto sad hoće da nekog naseljava. To je preduslov i to, kao što neko u uvodu rekao, su sve zemlje u okruženju koje su danas kandidati za prijem ili već primljene članice Evropske unije morale da prođu. Dakle, sporazum o readmisiji jeste i uslov za sporazum o pristupanju Evropskoj uniji i za belu šengensku listu i za mnoge druge privilegije koje možemo imati u budućnosti. Dakle, nije nešto što je vlada usvojila i ako pogledate zakon o potvrđivanju sporazuma između Republike Srbije i Evropske zajednice o readmisiji lica koje nezakonito borave u Evropskoj uniji, taj zakon je na sajtu i na srpskom i na engleskom jeziku. Dakle, radi se o tome da su ugovorne strane i predstavnici Evropske komisije i predstavnik Republike Srbije. Ono što iz tog zakona treba znati jeste da se on, između ostalog, bazira na nekoliko evropskih konvencija, pre svega o Evropskoj konvenciji o zaštiti ljudskih prava i osnovnih sloboda od 4. novembra 50. godine i konvencija o statusu izbjeglica od 28. jula 51. godine. Ono što takođe treba znati i jeste neka vrsta garanta da se ova readmisija neće odvijati niti stihijski, niti haotično, jeste da je članom 18. istog zakona predviđena zajednička komisija za sprovođenje i praćenje procesa readmisije, koja pod tri naglašava da njeno članstvo znači da će činiti predstavnici zajednice, Evropske zajednice i Srbije, a zajednicu će predstavljati Evropska komisija. Dakle, još jedna bitna stvar u onome što ovaj zakon sadrži u sebi jeste da je on zaista krajnje individualan. Ni u jednom svom delu ne govori o grupama ljudi. Dakle, Evropska unija ne tretira kolektivitete, ne tretira grupe, tretira pojedinca i bavi se pojedincima i svugde u tekstu se bavi jedninom. Lice ili osoba nigde ne priča o državljanima, o grupama, o vozovima, o ne znam, avionima. Dakle, pojedinačna procedura, ukoliko pročitate ovo, zahtjeva više od 50 dokumenata da bi Evropska unija uopšte utvrdila državu porekla kao osnov u koju će državu osobu vratiti. A tek onda ostaje sve ono o čemu smo mi danas ovde potrošili sate i sate. Ono što je suštinski problem takođe sa ovom deklaracijom jeste da ona implicira, tvrdi da će biti kolektivnog naseljavanja. Ono što, ukoliko predlagač, a znam da želi da napravi pauzu, da eventualno popričamo o svim mojim primjedbama koje smo danas dali ovde, mora da stavi to kao eventualnost. Dakle, da nemamo kapacitete ili već kako god za eventualno kolektivno naseljavanje. Da se kolektivno naseljavanje apsolutno ne predviđa ovde. Postoje kolektivni prihvatni centri i po nekoj radnoj verziji, po mojim informacijama, jedan jedini je na Surčinu na aerodromu, gradi se nekoliko u okolini Leskovca i ono što tu treba takođe znati jeste da eventualno, ukoliko bude centar u Vojvodini, neće biti dalje od Novog Sada. Naravno da ako ova zajednička komisija prati proces readmisije, da će voditi računa o onome što stoji i u Ustavu i o Zakonu o zaštiti prava nacionalnih manjina, a to je sprečavanje nasilnog menjanja nacionalne strukture u bilo kojoj sredini gde je većinsko stanovništvo manjinsko. Ono što treba reći takođe jeste da ovaj sporazum poštuje rezoluciju 1244, što znači da oni ljudi koji jesu obuhvaćeni procesom readmisija, a imaju poreklo sa Kosova, imaju mogućnosti i da se pokuša readmisija na toj teritoriji, tim pre jer su jedne nacije tamo administratori. Takođe, smatram da tekst amandmana koji je dat ovde, postoji mogućnost, predlagač ga može dograditi sa time da upiše i poreklo. Dakle, ne samo prebivalište, nego i poreklo, to je najmanji problem. Dakle, ne bih voleo da se sada vadimo kako je maltene sada amandman Demokratske stranke oštriji i restriktivniji od osnovnog predloga.
Osnovni predlog, po mom dubokom uverenju, ima svoj logičan nastavak u jednom saopštenju koje se tiče poziva za vojsku i tako dalje, jeste deo jedne legitimne kampanje, a protiv toga nemam ništa. Svako će voditi kampanju onako kako zna. Ako neko misli da time što će smirivati situaciju koju prethodno podgreje, doprineti nekoj boljoj svojoj popularnosti, neka izvoli. Ali ono što čini mi se i iz ovoga proističe jeste situacija je kao 90. Dragi moji sunarodnici, glasajte kao 90-ih. I posledica jeste januarski izbori i jeste jedna vrsta kampanje. Mi jesmo, zbog onoga što je gospodin Santo govorio, baš zbog toga što ne postoji trenutno definisana strategija vlade, da Skupština da neki sud u kom pravcu naš grad vidi pravljenje te strategije, da se pozove i na taj član 78, nije problem, da damo, ali zašto to ne bi rekli afirmativno, da mi smo spremni da naše sugrađane koji nelegalno borave primimo u naš grad. I ko kaže da i u tom slučaju neće biti potrebe za kolektivnim prihvatnim centrom? I ko kaže da na osnovu tog istog ustava koji garantuje slobodu kretanja, ti ljudi koji možda imaju ušteđenih 5, 6, 7 hiljada eura u svom džepu, neće otići, recimo, baš u Čantever i kupiti jednu kuću koja, ili u Čantever ili u Bajmaku koje su na selu sad već male, male novce. I ko kaže da ako i ima eventualnog popisivanja kuća, postoji ikakav osnov da neko te kuće nasilno, pa mogu ja imati 10 kuća, od kojih će 9 biti prazne, u jednoj ću živjeti. Ne može mi ih niko uzeti, ne može mi niko nikog useliti unutra. Dakle, ja bih vas molio da s ovog mesta ipak šaljemo neke umirujuće tonove, a ne da sugrađane plašimo nečim što nije ni u najavi. Dakle, ako predlagač želi, mislim da sve odborničke grupe imaju prostora da sednemo, da pogledamo još jednom ovu deklaraciju, da vidimo, da sugerišemo u prvom članu, ne da tvrdimo da će biti kolektivno naseljavanje, pa mi nećemo to naseljavanje ovde, nego da sugerišemo vladi da prilikom izrade strategije o procesu readmisije vodi računa o tome da postoji i ustavno i zakonsko ograničenje o načinu da se kolektivno naseljava ova teritorija i s druge strane da vodi računa o teškoj socijalnoj prilici koje vladaju u našoj opštini. To bi bio pravilan put, to bi bio put koji ne bi podgrevao nikakve sumnje da ovde postoje i neki drugi motivi osim socijalni, da ne postoji nikakav etnički predznak ovome, da ne kažemo da su neki dobrodošli, neki nisu, na osnovu toga kako se izjašnjavaju. Mislim da postoji puno načina da iskažemo jedan stav, a to je zajednički stav da naše sugrađane koji trenutno nelegalno borave prihvatimo u našu sredinu, da im pomognemo u skladu sa mogućnostima ovog grada. Hvala. Hvala vama. Đula Laslo. Zamolio je predlagač. Poštovani predsedavajući, koleginice, kolege, ton kako je to gospodin Saša Vučinić ovo izneo, to je ovako umirujući, međutim sadržaj mislim da nije. Ja kao predlagač i moram se usaglašavati sa frakcijom Saveza Vojvođanskih Mađara, smo voljni da izostavimo taj pasus koje tu praktično iritira, kako da formulišemo Subotičane, da li su oni koji imaju prebivališta u zadnju adresu ili koji su rođeni, to da izostavimo. Ja sam voljan samo da tu taj deo deklaracije kaže da Subotica neće učestvovati u kolektivnom naseljivanju tih povratnika. To da ostavimo onda kompletno oko ovog što smo pričali ne dolazi u obzir. Dakle, to je normalno da svaki čovjek će se vratiti tamo gdje misli da mu je najbolje, ali ne uz pomoć države i ne uz pomoć vlade Republike Srbije. Dakle, tu smo voljni. Ali ako mi ulazimo u ovakve vaše, jer i vi tačno znate šta to znači taj vaš amandman gde piše svako je imao zadnji dokument u Subotici. Kažem, to je
ogroman broj i vi to jako dobro znate. Dakle, i vi ste verovatno dobili instrukcije iz vlade, dakle iz Beograda, kako da se ponašate ovdje u ovoj skupštini. Dakle, isto se ponašate kao radikali, još jedan put kažem kao G17 i još koji ima iz Beograda. Svi beogradske stranke, pa njima je u interesu, još jedan put kažem, njima je u interesu što više da nasele, a da manjina što manje bude u Subotici. To jeste. Zahvaljujem. Replika, gospodin Vučenić. Gospodin Đulo, opet podmećete falsifikat. Kolektivno naseljavanje nema nigde trenutno u opticaju, niti u sporazumu o kom sam malo pričao, koji niste ni pogledali, niti u bilo kakvim razmišljanjama, radnim verzijama vlade. Postoje samo prihvatni centri. A prihvatni centar je jedno mesto gde ti ljudi, ukoliko dođu u većem broju od jedan put, moraju biti prihvaćeni pre, da kažem, grubo distribucije u opštine od kojih su otišli, iz kojih su otišli. Tako da, ove kvalifikacije o tome ko je isti, ko nije isti, to najbolje birači dokazuju i ne biste vi bili tako agresivni da imate zaista uverenje da vaši sunarodnici dele to mišljenje. Zahvaljujem. Gospodine Kerakeš, predsjednik Skupštine je dao predlog da se napravi pauza. Hoćete li odgovoriti, molim vas, kao predlagač? Predlažem i ja pauzu po završetku diskusije. Znači, ako zahvaljujem. Budemo zaključili diskusiju, posle da se odredi pauza i da probamo usaglasiti naše stavove. Zahvaljujem. Laslo Đula, replika na izlaganje gospodina Vučinića. Gospodine predsjedniče Skupštine, opet ćemo se početi vrijeđati. Ne treba da se vrijeđamo. Ja vas nisam kvalifikovao nikako. Dakle, ne treba da se vrijeđamo. Ja samo kažem šta je politika demokratske stranke. I to subotički građani treba da znaju. Treba da znaju. Ba, znate i vi to jako dobro za onaj konkretan dopis ministra Ilića i konkretan dopis Lađevića. Nije istina da vi to niste vidjeli. Dakle, ako niste vidjeli, onda niste informisani, onda niste za ovaj položaj koji ste, jer to kod sekretara Skupštine taj dokument tamo stoji sigurno 3 mjeseca. Dakle, nemojte tu izigravati nekog ko nije upoznat sa ovim. I taj plan i taj ugovor koji je napravio između Evropske unije i Srbije, to je jedno, a kako će se ponašati vlada Republike Srbije, to je nešto sasvim drugo. To više nije u onom ugovoru. Dakle, mi tražimo da Republika Srbija ponaša se u skladu sa Ustavom Republike Srbije i ništa drugo. Ali vi, ako ste protiv toga, to ćete reći, a to ćete odgovarati i pred onim građanima na sljedećim izborima, kad ste rekli za izbore. E, svaki građanin Subotice će znati ko kako je glasao na ovoj skupštini, na ovoj sednici za ovu deklaraciju. Pa će vidjet ćete na sljedećim izborima kako ćete proći. Posle ne možete, iako pokupujete 5-6 odbornika, i onda ćete imati veoma malu odborničku grupu. Zahvaljujem. Gospodin Gojko Radić, replika, pomenuta je Srpska radikalna stranka. Gospodo predsjedavajući, evo ja sam rekao da neću davati značaja izlaganju gospodina Đule, ali evo morao sam da izađem o istim, koje isti ne bih teo da govorim. I Vučinić je rekao malo pre, birači određuju ko je isti i ko je kakav. I o tom je priča, očito da birači drugačije o njemu misle, a očito je njegovo izlaganje, nepoznavanje opšte materije o kojoj priča, je dokaz. On kaže, ja ću prihvatiti, evo ja se slažem, prihvatam deo amandmana ovdje. Ne postoji deo amandmana, postoji amandman. E sad ću ja prihvat 3 riječi, a 3 neću. Ima amandman uložen, da li se prihvata ili ne prihvata, i tu se stavlja tačka. Kakva je sad to priča ovdje, izlaz za govornicu i samo da bi izašao, da bi nešto rekao, evo ja se slažem da prihvatim deo amandmana. Ja nisam još čuo uopšte ni kroz poslovnik ni bilo gdje da postoji deo amandmana. Zahvaljujem. Replika gospodin Vučinić na izlaganje gospodina Đule Lasla. Gospodine Đula, kada o nečemu pričam, ja vam pokažem papir, pa makar bilo 67 stranica, pogledajte, tražite. Papir o kom vi govorite, ja ne znam da postoji. Evo, ja vas molim, pitam sekretara, kaže ne postoji. Dajte ga. Dajte ga pa da vidimo o čemu pričamo. Da vidimo taj papir. Druga stvar, širom Srbije
širom Srbije postoje ona takozvana kartonska naselja. I nemojte mešati, ukoliko postoji inicijativa vlade da stvori humane uslove za već postojeća romska naselja, da mešate sa procesom readmisije. Verujem da nije slučajno, jer ne radite to slučajno. Što se tiče izbora, mislim, zaista nije mesto ovde. Replika, Đula Laslo. Gospodine predsjedniče Skupštine, daću vam taj dokument, dakle nemojte se ništa brinuti i vi ste neobavešteni onda ako kažete da taj dokument ne postoji. A znate šta ne postoji u Subotici? Kartonsko-romsko naselje. E, to ne postoji u Subotici. Dakle, ako neko hoće da se napravi romsko naselje, to znači da ćemo izgraditi neko romsko naselje, mi treba da se pripremimo. I vi i vaša, kako se zove, ono, agencija, nije agencija, nego za izgradnju, kako se zove, ono što ste dobili, oni treba sad da pripremaju i verovatno već su i dobili i tamo je vaš dokument, tražite, jer i oni su dobili, na adresu, na e-mail. Dakle, oko toga toliko. I nemojte, još jedan put reći, gospodine Radiću, nisam ja rekao da prihvatam deo amandmana. Ne slušate dobro, ne slušate. Dakle, ja mislim da dovoljno dobro govorim srpski da biste shvatili. Dakle, ja sam rekao da ćemo mi iz naše deklaracije izostaviti taj deo koje se odnosi za obavezu Subotice. I onda će to biti čista deklaracija u članu 78 Ustava Republike Srbije. To sam rekao. Ne da se... Mi možemo kao predlagači iz svog dokumenta da izostavimo šta god hoćemo. I vi to znate po poslovniku. Dakle, o tome je stvar, gospodin Radiću. Slušajte malo. Hvala lepo. Ljubica Kiselički, replika ispred odborničke grupe Demokratske stranke. Ne znam na koju direkciju ili agenciju ili šta ste već mislili, vi mislite, ako uopšte mislite. Ako su i dobili neku nalog da naprave Karton City, verovatno u svakoj toj maloj karton kućici su dobili jednog malog viska u liku Đule Lasla. Gospođo Kiselički, izričem vam meru opomene, ne možete ove izraze koristiti, ne možete drugog odbornika nazvati kviskom. Đula Laslo, replika. Provocirate. Vi demokrati isprovocirali ste prošli put mog druga Bajića, pa ga nema na skupštini. Mene nećete moći, jer ja nikad ne vređam lično. Ja samo kritikujem politiku Demokratske stranke, politiku ili vođenje posla predsjednika skupštine i nikad ja na ličnoj osnovi nikad nisam vređao. Da ja razmišljam, Boga mi razmišljam. I verovatno ti glasači su i znali da razmišljam, jer ja predstavljam u Vojvodinskom parlamentu 40.000 ljudi ovog grada. Znate koliko je to 40.000 ljudi gde sam ja dobio najviše broj glasova? Dakle, onim glasovima, gospodine Saša Vučević, kad se vi nacrtate makar u kojoj izbornoj jedinici protiv mene na nekoj crti, pa ćemo se videti. Ajde. Hvala, gospodin Jene Maglej. Izvolite. Poštovani predsedavajući, dame i gospodo, kolege odbornici, evo posle 3,5 sata napadne rasprave temi, očigledno je da je ipak bilo smisla, ipak je bilo razloga da se ova tačka kao tačka stavi na dnevni red ove skupštine, jer da nije bilo tako, onda verovatno ne bi se ni tolika rasprava rasplamsala oko ovog pitanja i faktički u vezi ove deklaracije. Ispred Saveza vojvođanskih Mađara smatramo da nismo uopšte preuranili što smo ovu deklaraciju stavili kao tačku dnevnog reda na današnju skupštinsku zasedanje. Možda smo čak i zakasnili sa ovom deklaracijom, možda smo trebali još ranije ovako ili neku sličnu deklaraciju da formulišemo da stavimo kao tačku dnevnog reda na ovu skupštinu. I to iz razloga što faktički imamo jedan međudržavni sporazum ili međunarodni sporazum u kome je Republika Srbija prihvatila faktički sve što su mu diktirali. Republika Srbija je ovde prihvatila jedan diktat Evropske unije, možemo mi to da zapravdamo ovako ili onako, ali taj diktat je veoma nepovoljan za ovu državu. Ja ću vam reći zbog čega je nepovoljan i direktno poglavlja iz ovog međunarodnog sporazuma. Kaže, Srbija će prihvatiti na zahtev države članice i bez posebnih formalnosti, osim onih koji predviđa ovaj sporazum, bilo koje lice
koje ne ispunjava ili više ne ispunjava važeće uslove za ulazak, boravak ili nastanjenje na teritoriji države članice molilje, ukoliko je dokazano ili ako je moguće na osnovu podneti prima facie dokaza verodostojno pretpostaviti da je to lice državljanin Srbije. Znači, ako se pretpostavlja da je to lice državljanin Srbije, ono se može vratiti u našu državu. Tako će se prihvatiti i sva maloletna nevenčana deca tih lica, tako će se prihvatiti i svi supružnici i vanbračni drugovi tih lica. Isto tako, Srbija će prihvatiti bilo kog državljanina treće zemlje ili lice bez državljanstva koje ne ispunjava ili više ne ispunjava važeće uslove za ulazak, isto tako boravak. I ako je to lice posjeduje ili u vreme ulaska posjedovao važeću vizu ili dozvolu boravka izdat od strane Srbije, ili na nezakonni način direktno ušlo na teritoriju države članice nakon što je boravilo i bilo u tranzitu kroz Republike Srbije. Znači, svi koji su bili u tranzitu kroz Republiku Srbiju i svi koji su boravili na teritoriji Republike Srbije, koji nisu naši državljani, se na osnovu ovog sporazuma mogu vratiti u ovu državu. Prvo je bilo reći da je u pitanju 23-24 hiljade ljudi. Posle je ministar rekao da je u pitanju 47-48 hiljada ljudi. Ja se plašim da će biti mnogo više. Evropska unija želi da se oslobodi od ovih ljudi. Pretpostavljam da nije mali materijalni teret koji je trenutno na Uniji i spojit ću, da. Iz tog razloga smo mi morali da prihvatimo ovaj diktat. Mislim da je uputno da ova skupština raspravi o temi, pošto svi smo mi konstatovali da ova država ili republička vlada nema ni strategiju, nema ni dokument na osnovu kako i na koji način će rešiti prihvat ovih ljudi. Prihvatiti 24.000 ili 50.000 ili 100.000 ljudi, to su ogromni materijalni troškovi. To je kompletna, faktički, administracija je potrebna da se reši njihovo pitanje kada se oni budu vraćali u zemlju. Rokovi koji su određeni po ovom sporazumu su veoma kratki. Za nešto više od godinu dana tu treba prihvatiti veliki broj ljudi. I ono što je zabrinjavajuće za nas, to jeste to da će se ovi ljudi verovatno vraćati u one sredine gde mogu koliko toliko lakše da se snađu i u materijalnom smislu, eventualno u kulturološkom smislu. Nije predviđeno sporazumom gde će se ti ljudi vraćati, niti mi možemo eventualno da sprečimo naše državljane da se vrate tamo odakle su potekli. I nije ovde ni problem sa onim ljudima koji su iz Subotice otišli i nisu uspeli da reše svoje papire i da se vrate u Suboticu. Ali će biti problem ako se u Suboticu faktički donese odluka i ove regije bude usmerilo veliki broj ljudi. Jer i ranije su se usmeravali ljudi ove regije, nisu svi oni došli svojevoljno ili faktički na taj način da su oni sami odlučili gde će ići, nego je to usmeravano. I tada nije bilo strategije, nije bilo dokumenta, ali je država ipak na određenim način to usmerila i odredila kako će i na koji način će to teći. Mislimo da mi koji smo ovde odbornici i te kako smo dužni da upozorimo i da skrenemo pažnju nadležnima u Beogradu. I ne treba mi da se plašimo od Beograda da će Beograd nešto da zavrne neku slavinu. On će svako da zavrne maksimalno što može, kad god može. Pitanje je koliko mi možemo da odvrnemo. I što budemo glasniji, to ćemo više da odvrnemo tu slavinu. Ovde treba da upozorimo nadležne da određene principe treba da poštuju. A to su prvenstveno ustavni principi. Kada dođe do realizacije ovog projekta, a ona će uskoro biti realizovana. I mislim da je to dobra poruka da svi i najodgovorniji državni, najviši državni organi toga treba da se drže, a ne da pod nekom plaštom, tako da kažem, ne utvrđenih strategija i neutvrđenih dokumenata posle toga sprovode ovaj program, a da nisu pitane švaksički ni lokalne zajednice koje će biti na udaru realizacije ovog programa. Iz tog razloga pozivam se odbornike da glasaju za ovu deklaraciju i mislim da u tom smislu da li je jedna reč plus ili minus ove deklaracije samu njenu suštinu neće da menja. Suština ove deklaracije jeste da Subotica prihvata sve oni koji su sa njene teritorije otišle, ali nije spremna da se suoči sa velikim socijalnim problemima ako bi došlo od toga do velikog priliva tih ljudi ili do većeg broja priliva tih ljudi. Hvala lepo. Hvala vama. Saša Vučinić.
samo u jednom delu, da kažem, polu replika, više nego diskusija. Dakle, ovo jeste jedan pozitivan dokument, ja se nadam da se vi slažete s tim. I jeste jedan dokument koji gura i Srbiju da poboljša svoju praksu i izdavanja viza trećim licima. I kada pričamo o readmisiji državljana trećih zemalja i osoba bez državljanstva, ovdje jasno stoji, dakle, obaveza readmisije iz stava 1 ne postoji ukoliko to lice, sada da ne čitam, mogu čitati, ali a, su državljani trećih država, dakle ukoliko to lice ima državljanstvo treće države, ili lice bez državljanstva, ako su bili samo u aviotranzitu, preko međunarodnog aerodroma. Druga stvar koja je jako važna, da državljanin u treće države ili licu bez državljanstva Srbije izdala vizu, dakle, tera i državu u Srbiju da poboljša tu, da kažem, svoju funkcionalnost kada je u pitanju granična sigurnost, da ne budemo olak tranzit ljudi koji imamo često priliku, najčešće i da kažem, žargonski padnu ovde u našem pojasu pograničnog, to su Kurdi, Iračani, ne znam nija koji lagano, bez problema prođu jugoistočnu Evropu, Balkan, uđu u zemlju i iz Srbije idu dalje. Dakle, ovo je u svojoj suštini pozitivan sporazum i sporazum koji tera naše ljude iz, da kažem, nadležnih organa, pre svega Ministarstva unutrašnjih poslova, da pojačaju kontrolu. Jer sva ona lica koja legalno borave ovde, pa posle imaju državljanstvo i sve ostale papire, da ne čitam, zaista je dugačko, da vas ne zamaram, ne potpadaju pod ovaj sporazum o readmisiji. To je tačka jedan. Druga stvar, ovo da će da bez posebnih formalnosti, da, proces readmisije će se odvijati bez posebnih formalnosti, ali nekih 13 dokumenata i jedno brdo formulara je potrebno pre nego što Evropska unija proglasi nekog za lice koje iz Srbije otišli nelegalno boravi u Evropskoj uniji. Dakle, nije to baš tako lako da će sada nama Evropska unija da naturi pola belog sveta da se naseli u Srbiju. Nije baš tako. Hvala lepo, Ljubica Kiselički, redovno javljanje. Deo onoga što sam želela da kažem, već je kolega Vučinić rekao, ne možemo reći da je Srbija ucenjena da ovo potpiše. Istovetan ugovor, gotovo istovetan po svim stavkama, potpisala je Slovenija, potpisala je Rumunija, potpisala je Bugarska. Svašta možemo da čujemo ovde, da ćemo mi biti posebno pod pritiskom, više od drugih gradova, da će Beograd da zavrne slavinu. Kako se nismo setili da će Beograd da zavrne slavinu kad smo pitali za pare za pozorište? Ovaj grad dobija dosta i od pokrajine i od republike i ja mislim da se zloupotrebljava svaka mala, najmanja činjenica da se prozove Beograd, da se prozove neko drugi, da ovaj grad nije dobio dovoljno. Ja se pitam koji je grad dobio toliko para za jednu kulturnu instituciju kao što je Subotica dobila za pozorište. I mislim da je ovo nedobronamerno korišćenje ove teme da se podcrtaju ovakve stvari. Hvala lepo. Blaško Gabrić. Gospodine Jendo, ja bih vam preporučio da ste vi član Narodnjačke koalicije Evrope, pa da zamolite tamo, na tom parlamentu, na tom nivou, da Evropa ne ucenjuje Srbiju sa svim mogućim njevim predlozima, da bi ušli u Evropu, morat ćemo slušati Evropu besprekorno. Onog momenta kad ne budemo slušali, ja verujem da ja, Blaško Gabrić, nikad neće doživiti da Srbija uđe u Evropu, jer će toliko dugo otezati i uslove postavljati dok ne budemo najposlušniji mali mravi. A tamo, probajte kazati gde već jeste član te koalicije, da Evropa ne koristi svoje pravo snage nad nama, i onda ćemo lakše moći da podnesemo ili podelimo taj teret zajedničkog, jer Beograd, i znamo da današnja demokratija rušenjem socijalizma mora slušati Evropu, jer je kapitalizam srušio socijalizam. Hvala lepo. Zoltan Devavari. Köszönöm a szót. Előbb itt nyilvánosan feltették a kérdést, hogy
miért nem tette fel senki azt a kérdést, hogy a színházra miért költ a szerb állam ennyi pénzt. Szeretnék erre válaszolni. Én úgy gondolom, és azt hiszem a VMS frakció egészen úgy gondolja, hogy 80 évi elmaradását pótolja a szerb állam, és úgy gondoljuk, hogy kutya kötelessége a szerb államnak ezt a projektumot így és ebben a módban finanszírozni. És úgy gondoljuk, hogy a két témát nem szabad összemosni. Köszönöm szépen. Hvala lepo. Da li još neko od odbornika želi reč? Ne. Zaključujem raspravu i određujem pauzu od pola sata kako bi se odbornici osvežili, a šefovi odborničkih grupa usaglasili stavove za nastavak zasedanja. Hvala vam lepo. Konstatujem da imamo kvorum za nastavak rada. Gospodine Kerekeš, kao predlagač, izvolite. Poštovano predsjedništvo, dame i gospodo, u ime predlagača predlažem izmenu teksta deklaracije. Predlažem da se usvoji deklaracija u sljedećoj sadržini. Tačka 1. Skupština opštine izražava spremnost da učestvuje u procesu readmisije za sva lica koja nelegalno borave u zemljama Evropske unije, koja će biti vraćena u zemlju porekla na osnovu sporazuma o readmisiji potpisanog 18. septembra 2007. godine, a koja su poreklom iz opštine Subotica. Tačka 2. Skupština opštine Subotica smatra da opština nije u mogućnosti da učestvuje u eventualnim aktivnostima kolektivnog naseljavanja lica koja borave nelegalno u zemljama Evropske unije. Tačka 3. Ova deklaracija se objavi u službenom listu opštine Subotica. Hvala lepo. S obzirom da je rasprava zaključena, stavljam tačku 40 u celini na glasanje, donošenje deklaracije povodom potpisivanja sporazuma o readmisiji. Izvolite. Za je glasalo 40 odbornika, 5 protiv, bez uzdržanih. Konstatujem da je Skupština usvojila 40. tačku dnevnog reda. Prelazimo na 41. tačku dnevnog reda, donošenje zaključaka o prihvatanju izveštaja o ostvarenim prihodima, primanjima, rashodima i izdacima budžeta opštine Subotica za period od 1.1. do 30.9. 2007. godine. Predsednik opštine, gospodin Kučera, izvolite. Poštovano predsedništvo, poštovani odbornici, zakon o budžetskom sistemu lokalnoj samoupravi kaže da je opština dužna da jednom godišnje da periodični izveštaj o realizaciji budžeta za tekuću godinu. Mi smo se odlučili da to bude period januar-septembar, jer ima više pokazatelja nego samo prvo polugodište i mogu se možda i neki valjani zaključci izvući i više se vidi stvarna realizacija budžeta. Ostvarena sredstva iz svih izvora finansiranja korisnika budžeta opštine Subotica
u iznosu od 2 milijarde 374 milijuna 104 hiljade,27 dinara je 65,86% od plana za celu 2007. godinu. Na prvi pogled očekivali bismo da realizacija bude u visini negde od 75%, što za taj period bi bio idealni neki broj. Međutim, iskustva iz ranijih perioda kažu da je ostvarenje uvek negde oko 70%, a u zadnjem kvartalu se dešavaju veći prilivi koji pune budžet. Pored toga, bilo je nekih poremećaja u tokom godine, menjane su neke stope zakonske koje se tiču izvornih prihoda od strane Republike Srbije i to je u nekim elementima uticao na da se prihod po pojedinim elementima ne ostvari u onom obimu kako smo to mi planirali. Međutim, kod drugih pozicija prihodovnih ostvaren je veći prihod, tako da je koliko toliko to u jednom balansu. Praćenjem realizacije budžeta i nakon 9 meseci smatramo da će do kraja godine biti budžet otprilike 100% i ostvaren, s tim da bit će odstupanja kod nekih pozicija, posebno prihodovnih. Bile su neke izmene od zakona o porezima, a posebno kod realizacije i naplate, jer smo planirali za ovu godinu da zaživi naša služba za naplatu poreza, naša mala, da kažem, opštinska poreska uprava. Međutim, zakonom je to prolongirano i ona će praktično zaživeti od januara, a poslove oko vođenja i razreza poreza i naplate je vodila poreska uprava u ovoj celoj godini. U odnosu na prihode koje smo ostvarili, imamo dodatak onog dela koji su ostvarili i indirektni naši korisnici, kao što je, ne znam, naša radost od uplate od dece, hala sportova, od uplate za ulaznice i tako dalje. Prenata sredstva u iznosu od 329 miliona dinara su stavljena na raspolaganje korisnicima budžeta. Shodno prihodima imate u materijalu i rashodovnu stranu. Ukupni rashodi iz tekućeg prihoda i primanja budžeta i prenatih sredstava realizovani su u iznosu od 2 milijarde 71 milion 212 926 dinara. 57% od plana rashoda za celu godinu, odnosno 87% od ostvarenih primanja budžeta. Rashodi su ostvarivani u skladu sa finansijskim planovima korisnika budžeta, namenski i na osnovu priloženih dokumenata. Prema funkcionalnoj klasifikaciji rashodovne strane budžeta u strukturi rashoda najveće učešće ima ulaganje u razvoj zajednice sa preko 28%. Zatim su tu troškovi opštih usluga, rezerve budžeta, finansiranje političkih stranaka, skupštine, mesnih zajednica, troškovi funkcionisanja opštinske uprave direkcije sa 20,99% i rashodi u oblasti kulture, sporta i izdavaštva sa 13,83%. Prema ekonomskoj klasifikaciji rashodovne strane budžeta u strukturi učešća tekućih rashoda od 78,73%, a učešće izdataka za nefinansijsku i finansijsku imovinu je 21,27%. To su investicije su od toga 446 miliona, negde 56% od godišnjeg plana. Za sada stalna rezerva nije korištena. Vi znate da smo na prvom delu ove skupštine doneli odluku da se proglasi suša elementarnom nepogodom, a iz toga može uslediti zaključak da se deo sredstava iskoristi za pomoć poljoprivredi. Još to nije urađeno u ovom periodu.
Tekuća rezerva opštine je podeljena po rešenjima. Imate u materijalu opis svih stavaka koje su iz toga isplaćene. Inače, stanje na računima opštine 30. septembra 2000. godine iznosi na budžetskom računima 350.199.478, a kod ostalih korisnika naših je to 14.839.172 dinara. Fondovi koje je opština osnovala, tokom godine su raspisale konkurse, kao što je fond za pomoć privredi, fond za pomoć poljoprivredi, i uglavnom su prema prilivu sredstva deljena u dva navrata, i treći krug je raspisan za poljoprivredu, koliko znam, još je u toku, sad se zaključuje. Tu moramo reći da se tu, u tim sredstvima nalazi i povrat već onih kredita koji su dati ranije, i što povećava masu za davanje tih kredita. Ugovor koji je potpisan sa korisnicima stambenog pronatalitetnog fonda u prošloj godini, ove godine se realizovao, negde 70 njih je iskoristilo ta sredstva, nisu svi, jer je bilo nekih problema oko pribavljanja određene dokumentacije. I ta su sredstva prikazana u tabelama na onim mestima gde je to nužno. Ja ne bih hteo da u brojke posebno, imali ste mogućnost da vršite analizu, da uporedite. Ja mislim da novim načinom naplate naših potraživanja u narednom periodu će efikasnost naplate biti mnogo bolja. I dužan sam jedno tumačenje još sa prethodne sednice, kad smo razgovarali o rebalansu, gospodinu Torbici, kad je postavio pitanje zašto je tamo kod stavaka bilo razlike u odnosu na budžet i na ono što je u rebalansu prikazano. Moram skrenuti pažnju na to da stavka tekuća budžetska rezerva je stavka u budžetu koja se može koristiti, da kažem, prema nahođenju predsjednika opštine, donosi rešenje o tome, kod posebnih zahteva, kod onih elemenata koji se tokom godine nisu mogli planirati. Jedan od takvih momenata jeste i onaj deo koji je stvoren, u stvari obaveza prema poreskoj upravi za njihov rad na razrezivanju i naplati poreza, jer po zakonu nismo mogli preuzeti te obaveze. To je iznosilo 2 miliona dinara. Iz tekuće rezerve sam, da kažem, dao na tu stavku ta sredstva, i automatski ako se jedna stavka, jedna apropriacija povećava iz nekog izvora, normalno da se ona menja i nije onakva kakva je bila definisana u budžetu. Znači, do tih izmena je došlo zbog toga. Ja se izvinjavam, prošli put sam možda bio suviše umoran da obratim pažnju, da dam odgovor, i ja mislim da taj odgovor je ono što je gospodin Torbica tražio, i spreman sam da na takve stvari uvek odgovorim kada bude potrebno. Tu je i gospođa Dubravka, ako budete imali pitanje vezano za devetomesečni izveštaj, kažem, nije najbolji, ali daje optimizam da do kraja godine možemo sve naše projekte ostvariti. Dobro je to što su i transferna sredstva stizala jednom pozitivnom dinamikom, i da ove godine manje sredstva nalazilo na oročavanju nego ranijih godina, manje su i kamate, a to znači da se sredstva brže okreću, bolje koriste u našem budžetu. Hvala lepo. Hvala vama. Otvaram raspravu, izvolite. Da li neko želi reč? Ne. Zaključujem raspravu i stavljam 41. tačku dnevnog reda na glasanje. Izvolite. Za je glasalo 40 odbornika, 1 protiv, 4 uzdržana. Konstatujem da je Skupština usvojila 41. tačku dnevnog reda. Prelazimo na 42. tačku dnevnog reda, donošenje zaključaka u vezi sa informacijama u upisu prvi razred osnovne i srednje škole u školskoj 2007-2008. godini, sa osvrtom na ukupan broj učenika i odeljenja u osnovnim i srednjim školama na teritoriji opštine Subotice. U ime predlagača, Edita Pintar-Molnar. Poštovani prisutni, imamo jedan dosta interesantan materijal pred sobom, i došla je i nova godina kada
moramo pregledati koliko imamo đaka u našim osnovnim i srednjim školama. Ja sam uzela podatke od 15. septembra kada su nam škole poslale. Ukupno u opštini Subotica imamo 12.612 đaka, na srpskom jeziku pohađa nastavu 8.729, na mađarskom jeziku 3.657, a na hrvatskom jeziku 226. To je ukupno u 681 odeljenje. Znači da u 21 osnovnih škola u opštini Subotica 2007. i 2008. školske godine upisano je 1443 učenika, to znači da 76 učenika više nego prošle školske godine. Na srpskom nastavnom jeziku upisano je prvaci, znači ima 1009 učenika, 57 učenika više nego prethodne godine. Moramo da osvrnemo i na to da imamo dve specijalne škole, osnovna i srednja škola Žarko Zrenjanin i Centar za slušno oštećenu decu. Tamo po 4 učenika je upisano na srpskom nastavnom jeziku, na mađarskom nema. Prosječan broj učenika u 21 osnovnoj školi je u srpskim odeljenjima 21,41, u mađarskim odeljenjima 18,29, a u hrvatskim odeljenjima 10,76. Što se tiče srednjih škola, ukupno u opštini Subotica pohađaju sa specijalnim školama 6.334 učenika, od toga na srpskom nastavnom jeziku 4.052, na mađarskom nastavnom jeziku 2.368, a na hrvatskom nastavnom jeziku 14. Prosječan broj učenika u 8 srednjih škola na srpskom nastavnom jeziku je 25,75, na mađarskom jeziku 22,88, a na hrvatskom jeziku 14 je bilo 15. septembra, od to doba, kao što znamo, ima još 2 učenika, znači 16. Kada pričamo o srednjim školama, mi u suštini u Subotici imamo 11 srednjih škola, od toga 3 gimnazije, jer Paulinum isto je u našem obrazovnom sistemu, kao gimnazija za mušku populaciju i naravno i još ostale 2 gimnazije koje su bile interesantne zbog upisa, jer 2 nova obrazovna profila su krenula ove školske godine. Nastava na hrvatskom jeziku u gimnaziji, znači trenutno sa 16 đaka, u Svetozar Marković gimnaziji i u Filološkoj gimnaziji Kostolanje Deže je otvoreno sportsko odeljenje koje do sad još nije bilo. U 8 srednjih škola konkursom za upis učenika na 4. stepenu stručne spreme upisano je 1392 učenika koji su konkurisali na 1554 mesta. Upražnjeno je ostalo, znači, 162 mesta. Na 3. stepenu upisano je 326 učenika, manje nego što je bilo predviđeno. 326 učenika, što je za 102 učenika manje nego što je bilo planirano. I zato mogli smo da raspravljamo na aktivu direktora na temu da li treći stepen važan za našu opštinu i koliko uspeha mogu ovi đaci postići ako, na primjer, stopa upisa je 1 bod na prijemnom ispitu. I naravno, dok naša država ne daje drugačiju naredbu, dotle umjesto 4. stepena i 3. stepen dolazi u obzir kod upisa. Tokom cele školske godine brojno stanje varira. I zato to moram da istaknem, jer pojavile su se neki članci u novinama. Mi znamo da selidba učenika ili prelazak u drugu ustanovu
u suštini tokom cele školske godine može da se desi, tako da ovi podaci koje su date 15. septembra danas već nekako drugačije izgledaju. Jedan zaključak za kraj. Svakako se treba da se preispita mreža osnovnih škola u Subotici i na tome već radimo i prošle godine je bila isto tema kako će racionalizacija biti i kakva će biti, koliko će biti nezaposlenih ako napravimo preusmerenje u neke druge ustanove. I na kraj, osnovno obrazovanje odraslih je sada u drugoj nekoj funkciji kao do sada, zato što Jovan Jovanović Zmaj osnovna škola je preuzela ovu mogućnost rada. To znači da nema otvorenog univerziteta kao posebne ustanove, već osnovna škola je promijenila svoj statut. Ja bih za kraj rekla da ovdje u ovoj ustanovi za osnovno obrazovanje odraslih prošle godine je bilo 112 đaka, to su već odrasle osobe, a ove godine imamo 148. Prema tome vidimo neki mali rast u učeničkim klupama, ima više omladine i dece kao što je bilo prethodne godine. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Gospodin Petar Balažević. Dame i gospode, kolege odbornici, uvodno izlaganje me podstaklo da ipak kažem nekoliko reči o ovoj temi. Naime, kad govorimo o racionalnosti mreže osnovnih škola, ja bih postavio pitanje koliko je racionalno da u dve osnovne škole koje deli samo jedan zid imamo jedno odeljenje sa tri učenika, jedno odeljenje sa jednim jedinim učenikom na jednom nastavnom jeziku. Da li je to moglo da bude jedno odeljenje sa četiri učenika ili se ovdje radilo o čuvanju možda kadrova? Kada smo govorili o eksperimentalnom odeljenju na hrvatskom jeziku, ja to pozdravljam, drago mi je da je konačno hrvatska nacionalna manjina u Subotici dobila pravo na školovanje u srednjoj školi na svom maternjem jeziku. Moram da ispravim, ali to je gospođa u jednom izlaganju rekla, da podaci su iz septembra, trenutno u tom odeljenju ima 15 učenica, bilo je 16 u početku, sada je 15 učenica, međutim, ovdje se javljaju i određeni problemi. Tih 15 devojčica, 15 cura su stavljene u geto. One su dobile idealne uslove da se školuju u mađarskoj gimnaziji Kostovanji Dež, gde su zaista ambientalni uslovi sasvim u redu, ali 15 devojčica hrvatske nacionalnosti žive totalno u getu, jer kad iziđu na odmor nemaju nikoga oko sebe, one su same, znači nema dece oko njih. Ja kada sam upisivao svoje dete, izvinjavam se, nisam rekao, moje dete je u tom odeljenju, kada sam upisivao svoje dete u hrvatsko odeljenje, nisam očekivao da ću ga upisati u geto, da će biti izolovano od druge dece i da neće se socijalizovati kao ostala deca. Ja živim u ovom gradu, ja sam građanin Subotice, to što sam po nacionalnosti Hrvat, mislim da mi ne sme biti hendikep i da moje dete ne sme da bude dovedeno u položaj da bude izolovano u geto. Ja insistiram na tome da se što pre okončaju radovi na adaptaciji odeljenja u gimnaziji Sveta Zvora Marković i da moje dete kada iziđe na školski odmor od 15 ili 20 minuta može da se druži sa svojim vršnjacima srpske, mađarske ili bilo koje druge nacionalnosti, da živi u gradu kakav ja percepiram kada ga posmatram, znači jedan multietnički, multikonfesionalni, multinacionalni grad. Ako je bio prioritet, ja to pozdravljam, mi smo dobili obrazovanje na hrvatskom jeziku u gimnaziji, ali molim vas, nemojte nas stavljati u karantin. Mi to ne zaslužujemo. Mi smo građani ovog grada i zaslužujemo da živimo sa ostalim građanima ovog grada. Ja bih voleo da dobijem odgovor od nadležne članice izvršnog veća koje je zadužene za obrazovanje, kada će biti završena učionica u gimnaziji Sveta Zvora Marković i kada će naša deca pohađati nastavu
pod normalnim uslovima kao i sva ostala deca. Hvala. Hvala vama, Dragutin Soković. Poštovano predsjedništvo, dame i gospodo, čuli smo iz ovog materijala koji je dosta obivan, ali ovdje nešto ne štima. Da se ne bi nadovezivao na kolegu Peru Balaževića, ako je stvar možda u nekim međunacionalnim odnosima, onda je to stvar za savjet za međunacionalne odnose. Ja bih pitao gospođu Edith Morland-Pinter, pošto nam je ona šturo ovako pročitala, pa mi treba da zapišemo ili nešto treba da pamtimo, ali kaže ovako, u tabeli broj 1, 1a i 1b, koji je sastavni deo ove informacije, nalazi se broj đaka, broj odelenja po nastavnim jezicima, srpski, hrvatski i mađarski. Kažem da se ne bi nadovezivao na kolegu Peru Balaževića, gde verovatno čuvate kadrove, pa jedan nastavnik, profesor, učiteljica ima jednog, dvoje, troje đaka, dok ostali imaju po 20, 21 i više, gde ste rekli da na srpskom nastavnom jeziku je 21,41. I mislim da je o tom treba da školstvo malo više povede računa. Ja bih vas zamolio, ako hoćete, samo da pogledate tabelu 1, ja se izvinjavam, tabela 1b. Kaže, podaci o učenicima osnovnih škola za 2007. i 2008. godinu. Pardon, ja se izvinjavam. Gde imate ovako, prvi, drugi, treći razred, osmog razreda, pa kaže ovako, svega ukupno, radi se o mađarskom nastavnom jeziku, imamo 589 odeljenja i 11.806 učenika. Ja imam taj materijal. Da li vi ovaj materijal još nekom prosleđujete? Vi već neku demografsku situaciju menjate u ovom gradu? Ja ne znam. I molio bih da dobijem za ovo odgovor. Pa se još kaže, znači ukupno sa centre za, pardon, ne vidim, muzička škola i to, znači na mađarskom nastavnom jeziku ima 681 odeljenje i 12.612 đaka. Osvrnut ću se samo na osnovnu školu Sveti Savo, pošto ja dolazim iz Aleksandrova, gde kaže da ima 34 odeljenja i 644 đaka. Molio bih vas da mi protumačite ovu tabelu. Hvala lepo. Hvala vama, Blaško Gabrić. Dame i gospodo odbornici, mene bi samo interesovalo da li je ovde, pošto je ranije upisani ovi podaci, da li postoje neki đaci koji su želeli da izučavaju bunjevački jezik, i ako postoje, voleo bi to da čujem. Zahvaljujem. S obzirom da nema više prijavljenih, molim članicu veća da odgovore na postavljena pitanja. Prvo da odgovorim na prvo pitanje, bilo je opredeljeno Hrvatskom odeljenju gimnazije Svetozar Marković. Pošto formiranje odeljenja je bilo skoro krajem avgusta, morali smo naravno dovoljno mesta naći toj deci i do završetka radova, kao što ste vi rekli, u Svetozar Marković gimnaziji, gde naš pokrajinski sekretarijat za obrazovanje i kulturu dao 7,5 miliona dinara. Naravno, deca pohađaju nastavu u Kostolanji gimnaziji. U Kostolanji gimnaziji oni idu u poslepodnevnoj smeni, gde većina dece ide prepodne i zato ne mogu da se sretnu sa ostalim đacima, ali oni pohađaju nastavu, kao što ja znam, fizičko vaspitanje i informatiku u centralnoj gimnaziji, znači u Svetozar Marković gimnaziji. Adaptacija tih prostorija će biti završena, ja mislim da ove godine, nadam se do decembra, ali obilazit ću teren, moram priznati da sam bila još na početku kada smo pogledali gde će biti učionica. I ja ne mislim da su ta deca u getou i čak mislim da je veoma dobro što oni pohađaju nastavu na hrvatskom jeziku i da su dobili mogućnost da to urade.
I moram i to reći da je dosta kasno bilo pokrenuto ova inicijativa, prema tome zadovoljni smo što smo uopšte mogli formirati odeljenje. Što se tabele tiče, i imate pravo, jeste tamo tako piše, kao da izgleda, evo sad ću vam govoriti, kaže tabela 1b, kao da ima ukupno toliko dece na mađarskom jeziku, a u suštini, kada smo materijal pravili, onda smo se dogovorili da ćemo po strukturama, da bude malo veći materijal, jer prošle godine, ako se sećate, to je jedna jedina tabela bila, a sad smo razdvojili po jezicima na kojima deca uče. I to je svega ukupno, znači svih đaka u opštini Subotica, tako je napravljena podela. Izgleda u ovom trenutku, a ovdje piše gore tabela 1b, znači sve kumulativno, to je broj dece u opštini i broj dece i broj odeljenja koga imamo u Subotici. A što se tiče bunjevačkog jezika, ova godina je bila prva ta godina kada smo od dece tražili opredeljenje ko želi da uči ili negovanje jezika na nacionalnim manjinama i bunjevačkog jezika. I formiranje tih odeljenja je bilo po tome da treba da bude bar 15 učenika po jednom odeljenju da bi pohađao nastavu, znači negovanje jezika. Ali koliko je bilo dozvoljenih tih grupa, to je zavisilo i od školske uprave severno i zapadno Bačkog okruga, i to jest od gospodina Gradimira Markovića. On nije dozvoljavao ni za hrvatski jezik, ni za bunjevački jezik, a ponegde ni za mađarski jezik. I zbog toga smo negodovali i čak smo obratili smo se i pokrajinskom sekretarijatu i ostalim nadležnim organima. Prema tome, ja mislim da što se nas tiče u opštini, mi smo uradili svaki korak koji je trebao da se uradi, ali to nažalost nije menjao mišljenje ministarstva. Zahvaljujem. Petar Balažević, drugi put. Dame i gospodo, ja se izvinjavam ako možda nisam dobro shvaćen u prvom obraćanju. Ja sam izuzetno zahvalan pokrajinskom ministarstvu koje je omogućilo formiranje ovog odeljenja na hrvatskom jeziku, bez obzira na rokove koji su bili tesni, zahtev je stigao kasno, svi smo mi toga svesni. Izuzetnu zahvalnost dugujemo pokrajinskom tajništvu, pokrajinskom ministarstvu koje je omogućilo da se to odeljenje ipak formira. Ali ja kao Subotičanin, čovjek koji je rođen ovde, čiji preci žive ovde stotinama godina, ja želim da živim sa ljudima, a ne pored ljudi. Ja molim da se i mom detetu omogući da živi sa ljudima, sa svojim sugrađanima, a ne pored njih. Znate, mađarska gimnazija Kostolan i Deže je jako lepo uređena, to je vrlo lep, savremen objekat, pruža sve uslove za školovanje. Moje dete tamo pohađa nastavu, ali u popodnevnoj smeni, kada se u tom celom ogromnom objektu pojavljuje samo tih 15 cura i profesor ili profesorica koja njima predaje. Oni kad iziđu na odmor, hodnici ječe od tih desetak, 15 glasova. Ja bih voleo da se u tim objektima čuje žamor, žamor na raznim jezicima, žamor multikulture, multikonfesionalnosti i interakcije među ljudima. Ja sam samo u tom pogledu molio i člana opštinskog veća zaduženog za obrazovanje da pomogne da se što pre završi ta famozna učionica u gimnaziji Svetozar Marković i da naša deca makar na odmoru čuju reč i na srpskom, i na mađarskom, i na hrvatskom, i na svim drugim jezicima koji se normalno upotrebljavaju u ovom gradu stotinama godina. A obrazovanje, izučavanje maternjeg jezika će moje dete dobiti na školskim časovima. Ja verujem da ćemo uskoro imati čak i školski kadar koji će biti dovoljno stručan da to obrazovanje pruži na maternjem jeziku. Hvala. Hvala. Soković Dragutin. Nisam zadovoljan odgovorom i niste mi korektno odgovorili.
bukvalno bi ispalo da ste rekli da ja ne znam da čitam. Ja ću pročitati ovo zbog građana. U tabeli broj 1, 1A i 1B, koja je sastavni deo ove informacije, dati su podaci za osnovne škole što se tiče broja učenika i odeljenja po nastavnim jezicima. Ako pogledamo tabelu 1, piše podaci o učenicima osnovnih škola 2007. i 2008. godine, srpski nastavni jezik. Tabela 1A, podaci o učenicima osnovnih škola 2007. i 2008. godine, hrvatski nastavni jezik. I tabela 1B, podaci o učenicima osnovnih škola 2007. i 2008. godine, mađarski nastavni jezik. Mi imamo podatke u koje sad ja već sumnjam da je čak ispravna i ova tabela 1 i 1A. Imamo tabelu 1B gde se kaže da ukupno na mađarskom nastavnom jeziku u svim ovim osnovnim školama i ovim ima 681 odeljenje i 12.612 đaka. Po ovoj tabeli mi smo uskraćeni za informaciju gde ne znamo u kojim osnovnim školama, u kojim odeljenjima ima i koliko đaka na mađarskom jeziku, pošto za srpski i hrvatski nastavni jezik imamo podatke pod uslovom da su sad već i ti podaci tačni. Ja mislim da se slažete sa ovim i da sam tačno izneo ono što ste nam dali u materijalu. Hvala. Gospodin Kučera. Poštovani odbornici, poštovano predsjedništvo, pokušat ću ja da odgovorim mirno, staloženo. Ako otvorite prvu tabelu osnovne škole, gde piše u 21. osnovnoj školi na teritoriji opštine nastavu pohađa 11.806 učenika. U toj tabeli koju vi spominjete, tabela 1B, imate isti podatak. Praktično tri tabele, a to je tabela 1, tabela 1A i tabela 1B, kod tabele 1B imaju na kraju zbir sve tri tabele. I ako to tako pogledate, dobili ste podatak zbirni. A ispred te zadnje kolone, kod treće tabele, imate svega za jezike i za srpski, i za mađarski, i za hrvatski. Sa malo truda može se pronaći. Hvala. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Pošto se ne javlja niko, zaključujem diskusiju i stavljam predlog zaključka na glasanje. Za je glasalo 39, 5 uzdržanih nema, protiv, konstatujem da smo usvojili zaključak. Tačka 43. Donošenje zaključka o pokretanju inicijative za formiranje logopedske službe za potrebe osnovnih škola na teritoriji opštine Subotica. Da li u ime predlagača neko želi reč? Ljubica Kiselička, izvolite. Ovo je inicijativa koju je pokrenulo više odborničkih grupa i ja verujem da će nam se i čitav saziv ove skupštine i ovog skupštinskog doma pridružiti. Naime, u opštini Subotici je 21 osnovna i dve specijalne osnovne škole. Potreba za logopedima je odavno iskazana u subotičkim osnovnim školama kao i u predškolskom obrazovanju, a uvođenjem inkluzije postala je neophodnost. Uvođenjem logopeda u svaku školu dovelo bi se do neracionalnosti, jer u različitim školama je iskazan i različit obim poslova za logopeda, pogotovo za logopeda defektologa. Stoga se došlo do ideje da se primeni model susednih i većine drugih opština i da se formira logopedska služba za sve osnovne škole. Ova služba bi u početnoj fazi bila organizovana kao tim od 4 logopeda, od kojih bi dvoje radili na nastavu, odnosno sa učenicima koji pohađaju nastavu na srpskom i hrvatskom, a dvoje sa učenicima koji pohađaju nastavu na mađarskom jeziku.
Za ovu ideju naišli smo i na razumevanje pokrajinskog sekretara za obrazovanje i kulturu, koji nas je u realizaciji ove ideje u potpunosti podržao. Tim logopeda bi opravdao svoje postojanje time što bi se deca sa problemima u govoru i izražavanju u svom radnom okruženju i u okviru redovnog dolaska u školu identifikovala, pravovremeno i adekvatno tretirala. Stručni saradnik logoped bi svojim prisustvom i stručnim znanjem te savjetodavnim radom pomogao nastavnicima, a tako i indirektno ili direktno i detetu da postigne najbolji mogući uspeh u školi. Tim bi pokrivao i one škole koje u nedostatku slobodnog prostora nisu u mogućnosti da obezbede kabinet za logopeda. Ovi stručnjaci bili bi u mogućnosti da pravovremeno otklone smetnje i tako spreče razvijanje mnogih poteškoća u dečjem odrastanju. Postojanje jednog sedišta za sve logopede doprinelo bi kvalitetu rada te službe, jer bi postojala adekvatna komunikacija kao i kontrola efikasnosti i učinka stručnjaka. Organizacijom rada unutar službe mogao bi se postići maksimalan učinak uz najmanja raspoloživa sredstva. Samo još da kažemo da smo dobili saglasnost i za jedno terensko vozilo koje bi pokrivalo, znači, i škole koje su na čitavoj teritoriji opštine Subotica. Gotovo 5% dece ima problema sa artikulacijom u govoru i sa smetnjama različitog stepena težine i smatramo da je neophodno da se oni što pre uključe u proces terapije, da im se pomogne kako bi zaista sve svoje kvalitete mogli da što pre dovedu do izražaja i da ostvare puni kapacitet u uspehu. Ja moram reći da se problemi sa mucanjem, na primer, vrlo često javljaju kod izrazito inteligentne dece, zato što im je misao 5 koraka od onoga što izgovaraju, pa se stvara privid da se radi o hendikepiranoj ili možda ometenoj u razvoju deci, a vrlo često je to reč samo o jednoj smetnji koja je prosto posljedica izrazite inteligencije. Ja vas molim da ovu inicijativu podržite i da uputimo zahtev Sekretarijatu za kulturu i obrazovanje da se podrži ova inicijativa. Hvala. Hvala. Jo Horti Livija. Elnök úr, tisztelt képviselők, egy olyan javaslatról lenne szó, ami gyakorlatilag az iskolák gyógypedagógiai ellátását növelné meg. Gondolom, mindnyájan ismerik azt, hogy létezik a városban egy gyógypedagógiai szolgálat az egészségügyi központhoz kapcsolva, úgynevezett fejlődési tanácsadó. Ezt az egészségügyhöz csatolván gyakorlatilag egy helyhez kötötten működik, és nagyon korlátozott létszámú szakembergárdával tud működni. Az évek során az a tapasztalat, hogy egyre több gyereknek van szüksége gyógypedagógiai segítségre, akár logopédiai, akár reedukátori. Sajnálatosan azt lehetett tapasztalni, hogy sok szülő nem tudja, vagy nem akarja felvállalni azt, hogy egy meghatározott központba juttassa el a gyerekét hetente, akár többszöri terápiára is. Ezek a terápiák hosszú lejáratúak, nem egy-két alkalomról szólnak, hanem akár éveken át tartó folyamatos kezelésekről is van szó. Legtöbb esetben nagyon jó kezelhető rendellenességekről, amik nem hatnak ki a gyerekek intellektuális képességeikre, de viszont a teljesítményükre igen, hiszen ha valamelyik gyerek diszlexiában vagy diszgráfiában szenved, akkor az jelentősen befolyásolja az ő írás, illetve olvasás vagy akár számolási készségeit is. Az elképzelés abban újszerű és jó, hogy ez a szolgálat kimenne helybe az iskolákba, egy központtal, ami a Zsárkóczi-Renyanin iskolához tartozna, ami attól nagyszerű, hiszen ott van egy jó szakember háttér, ahová visszatérhetnek konzultálni és szupervíziót tartani egy-egy esetre vonatkozólag. És ezt a 4 embert, amit hát reményeink szerint a tartomány finanszírozna, el tudnánk juttatni a nagy iskola központokba, vagy több iskolába meghatározott naponként, tehát helybe menne az iskolába a terápia. Amikor az iskolákkal beszéltünk ezügyben, ők rendkívül nyitottak voltak erre, hiszen nagyon érzik azt, hogy egy-egy osztályban mekkora gondot jelentenek azok a gyerekek, akik nem tudják az ütemet tartani valami fajta részkiesés szempontjából, és hát nagyon üdvözlítő lehet ez a megoldás, hogy helybe odavigyünk segítséget
ahol éppen szükséges, és ahonnan ki lehet venni a gyereket, anélkül, hogy külön erőfeszítéseket kelljen a családoknak vagy a gyerekeknek megtenniük, hogy eljussanak valahová, és kitartóak legyenek a terápiában. Nyilván ezt akkor az iskola, a tanítók felügyelni tudnák, együtt a szülőkkel működni tudnának. Tehát ez egy új rendszer lenne, aminek azt gondolom, hogy érdemes követni az eredményeit, és esetlegesen tovább bővíteni a szolgálatot, amennyiben erre módunk lenne. Köszönöm szépen a figyelmet. Hvala lepo, da li se još neko javlja za reč? Pošto se ne javlja niko, zaključujem diskusiju i stavljam predlog na glasanje. Za je glasalo 43, nema protiv, nema uzdržanih, konstatujem da smo usvojili predlog. 44. tačka, donošenje zaključka o prestanku funkcije člana opštinskog veća opštine Subotica. Gospodin Kučara. Poštovano predsjedništvo, poštovani odbornici, gospodin magistar Goran Stoparić je podneo neopozivnu ostavku na članstvo u opštinskom veću. Opština po poslovniku samo konstatuje činjenično stanje, nema rasprave, niti se odlučuje. Ja molim da uvažimo na taj način njegovu ostavku koja je vama data u prilogu. Ja ne želim da obrazlažem posebno. Zahvaljujem. Zaključujem diskusiju, pošto nema ni diskusije, pa predlažem Skupštini da se izjasni o prihvatanju ovog zaključka. Za je glasalo 36, nema protiv, 5 je uzdržan i konstatujem da smo prihvatili zaključak. 45. tačka, donošenje rešenja o imenovanju člana opštinskog veća opštine Subotica. Shodno malopređašnjem zaključku, predlažem da Skupština opštine donese rešenje o imenovanju novog člana opštinskog veća Subotica. Predložena je magistar Suzana Dulić, diplomirani biolog, da bude član opštinskog veća sa danom donošenja rešenja. Gospođa magistar Suzana Dulić radi momentalno u Zavodu za javno zdravlje kao diplomirani biolog i rukovodilac odeljenja laboratorije. Mislim da njena školska sprema, njeno znanje može poslužiti u opštinskom veću što se tiče zadataka koje treba da obavlja, a to je zaštita čovekove sredine i zdravstvena zaštita u gradu. Imenovanje se vrši do kraja mandata ovog skupštinskog saziva. Molim da uvažite ovaj predlog i da donesete rešenje shodno tome. Hvala. Zahvaljujem, otvaram diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Pošto se ne javlja niko, po poslovniku sam dužan da predložim glasački odbor koji će sprovesti glasanje. Pošto je po poslovniku izbor člana veća, se vrši tajnim glasanjem.